Poštovanje narode, ja sam Vova Lučić, današnji gost Miroljub Petrović. Ja ću te zamoliti, gledalce, da lajkuješ, a mi počinjemo sa pitanjem. Vi ste isključili komentare, što je ujedno, u stvari, gledano dobra stvar, ali tamo gde da su dozvoljeni, često kažu, Miroljub, evo ga, onaj SNS sandvičar. Ja sad moram da kažem, ajde da vi odgovorite na, na to, na taj komentar. Pa znaš šta, ja ne komentarišem, ovaj... Eh... Mogu zbog tebe da iskomentarišam, ali jako je bitna stvar da se držimo onoga što je Solomon mudri rekao, mudrost je sklanjati se od zla. Jer vidiš, čovjek je spoji tela i duha. Postoji hrana za telo i hrana za duh. Hrana za telo je ono što jedemo i pijemo, al tako, a hrana za duh je informacija. Šta gledaš, šta slušaš, šta čitaš i šta misliš. I sada, ako se ti nezdravo hraniš, ako ne paziš šta jedeš, jedeš neko smeće onda ćeš da budeš u top broj jedan umrlih, najučestali uzrok, vodeći uzrok bolesti i smrti je nezdrava iskrana u sarnom svetu. Znači, ljudi se nezdravo hrane. Sa druge strane, najprodavani lekovi su antidepresivi. Zašto? Na to je bolest duha. Zato što se ljudi loše duhovno hrane. Znači, ono što čute, što čitaju, što slušaju, što gledaju i što misle, je loše. I ti ako hoćeš da budeš duhovno zdrav, ti moraš da ignorišeš, ti moraš da ignorišeš a, negativnu informaciju. A postoji situacija kad si napadnut, kad moraš da se braniš. Ali ti se sklanjaš, ti ne ideš na mesto gde su budale i onda nema potrebe da ti treniraš borlačke veštine da bi se ja zaštitio od nekih uličara koji a će... A na... s čime oni povezuju to sa na vičar? Pa gledaj, on kad hoće da te lažno optuži kroz celu istoriju, pogledaj šta se desi u Ledenskom vrtu. Evo dolazi do do drveta, znači ide mečki na rupu i kaže glas. Je li istina da je vama Bog sve zabranio? Znači odmah ide laž. I onda ulaziš ti u konverzaciju sa njim, to je kad dođe neka budala i kaže, Vovo, ja sam čuo da si ti ovaj, ukrao neke pare, da si ti ovo. I sad ako ti kreneš sa njim u konverzaciju, to ti je isto kao kad kreneš u konverzaciju, što je krenula Eva u konverzaciju sa Sotonom koji je bio na zmiji, koji je govorio kroz zmiju. I sad ti ulaziš s njim i ti kad, njemu, ti kad uđeš s njim u raspravu, ti, to je kao da mu ubrizgavaš adrenalin u venu. I on je sve bezobrazni, zato je jako bitno da se ignorišu dijabolici, tupavci i ovo ono. I sad me ljudi kažu, čekaj miroljube, kako si mogao ono kad su te pljuvali ovi goveđi mediji i ovo ono. Ja sam to, ja sam to Ja ovo što to ne prati. Ja znaš, isključim, on me zove, dobar dan, ovde je novinar. Ja blokiram odmah telefon, ja ne razgovaram s njima. Znači, onda na primjer na internetu, ti na internetu kad dođe neko da me smara, ja mu blokiram, blokiram u mail. Na telefon, ako me neko, razumeš, onda ovi satanisti okače na internetu moj telefon, onda zovu neki diabolicu, ja ih blokiram. Razumeš, onda zove s drugog broja, ja blokiram opet. Ajde da vidimo koliko imaš kartica, prijatelju. Tako da je jako bitno da se mi ne bavimo glupostima. Ja mogu zbog tebe da odgovorim na ovo pitanje, da sam ja, ovi, ovaj sendvičar ovaj SNS-a, ja sam za vreme SNS-a vlade a, tri puta bio... Tri put sam imao pretresanje kuće, odnošenje stvari, dva put sam bio privođen, znači dva put sam bio hapšen. Jednom sam čak bio u zatvoru uh, u despota Stefanu u jednom kazamatu. To bi trebalo novinari tamo dođu da snime, viš kakav je ono, ono, ja mislim da ono iz turskog doba, zvumiš? Ali ja sam ovaj, uh, SNS-envičar zato što se držim zapovesti uh, poštiju vlasti i onoga što Isus rekao, moje carstvo nije od ovoga sveta. Znači, mene, poli, mene ne zanima demokratija, ja se zalažem za teokratiju i moj Instagram profil je Mirolju pošto na Instagramu ima puno Mirolju Petrović, moj Instagram profil je Mirolju Petrović, teokratija. Znači, ja se zalažem za ukidanje demokratije, za, a ne da se ja bavim političarima, sudijama, novinarima, mene to ne zanima. A zanimljivo je kad spomene čovek Miroljuba Petrović u javnosti i kažu, pa, Miroljub. I onda kad uđete u tu konverzaciju sa tim čovekom, šta mu tačno zameraš, pa on je kao cirkuzant. Niko nije rekao, e, to je uradio, obrazloženo nije dao odgovor. Nego imaju neki opšti, opšti odgovor. Pa zavisi s kim pričaš, ja se opet ime ne bojim. A, ja se bavim, ja imam određenu ciljnu grupu. Tu su ljudi koji imaju mozak u beta režimu, koji misle svojom glavom. Thomas Edison, poznati naočik, je rekao da u ovom svetu a, a, samo 5% ljudi misli, 10% misli da misli, a 85% bi se preubilo nego da poče da misli. Znači moja ciljna grupa su onih 5% koji misle. I ja se njima obraćam. Mene ne zanimaju diabolici. Mislim, ja, nije da me ne zanimaju, ali ja se njima ne bavim. Oni koji neće da misle, informacije do njih ne dopire. Informacija do njih može da dopre kad ih nešto zaboli. Razumeš? Ja i onda je pitanje da će da misle. To je praksa pokazala. Tako da moja ciljna grupa su oni koji misle. Oko, oko kojih Bog zadržava danas ove vetrove a, destrukcije i tako dalje, zato što postoji još jedno malo tkivo koje on želi da, da sačuva i da, i da, ohrabri da motiviše da ostanu u sedlu i da se ne pokore ovom satanističkom ovaj, a, projektu. Tako da, a, zavisi s kim razgovaraš. Razumeš, ja gde god izađem, ljudi su srdeči pre meni. Ja, ja, nikad nisam imao situaciju, evo, stvarno nisam imao, ne se da sam negde bio i da je neko bio neljubezan pre meni i da... Ljudi su, ja imam pozitivne iskustva, gde god dođem, ljudi su vrlo srdečni prema meni. A uvek imaš ti dijabolika i onda ovi goveđi mediji nađu tako neku budalu i kao, evo, pera, perić, rekao, to i to. I to je strategija koju rade sataniste. Oni, na primjer, dođu na stadione ili na neka druga mesta da se skupljaju dijabolici i onda snime par nekih dijabolika i kaže, evo, vidi kaki su Hrvati. Vidi kako su Srbi, vidi kako su Albanci. I onda oni rade ono što Bog kaže da je da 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 je nešto što on najviše mrzija. to je z, a, zametanje svađe među braćom. Pujdenje. razumeš, da se ljudi između sebe i onda oni gledaju a, satanisti među ovim međunarodni diabolici koji vode sve svetke tokove. Oni gledaju da li ima negde a, nešto na čemu oni mogu krv da prolivaju i da dizem. Pa evo da vidimo neke sukobe nešto po nekoj nacionalnoj osnovi, po nekoj etničkoj boja kože, po načinu kako se izra. Evo vidiš, ovi dalmatinci pričaju ovako, a ovi zagrebčani purgiri pričaju, aj sad ćemo tu da vidimo, pa da se ovi smejavaju ovima što ovi, ovi, kažu, idemo u sridu, a ovi kažu idemo u sredinu, ili ne znam, tako nešto razumiješ. I onda oni samo traže, i ti kad prodaš te naj, naj, uh, najjače medije, oni se samo bave gadostima ko je koga zaklao, ubao, neka šteta, neka, neka perverzija, neka bljuvotina. Razumeš, oni se ne baje pametnim stvarima. I mi treba to da ignorišamo, te dijabolike, da gledamo svoja posla, razumeš, se stvarimo, da, misije, da se bavimo pametni stvarima, da snimamo pametne emisije, da se bavimo pametni tebi, zato ja isključio komentare. Šta ima da, da komentariše u mojoj kući? Možda komentariše kad ode u svoju kuću. Na mom kanalu i na mom Instagram profilu nema komentarisanja. Možda da čuješ informaciju ako te zanima. Ako imaš neko pitanje, imaš na mom sajtu mirljupetrić.com moj email, tu možeš da se javiš, znači ja preko maila samo komuniciram, osim kao je neko ozbiljan, kao Vova Lovčić i neki drugi, onda možemo da se čujemo preko telefona. Neko ko ima, ko je nešto uradi u životu, sa neradnicima nema šta da priča. Pišu onda u komentarima, evo ga onaj jevrin. I sada sigurno ih zanima uh, Miroljubov stav posle činjenica da su videli da jevri, tj. izraelci, ubijaju masovno decu u Palestini i zarobljavaju. Da čujem vaš komentar. Pa znaš kako piše u Bibliji? U Bibliji piše da nije jevrin onaj koji je po telu jevrin, nego onaj koji je po duhu. Isto tako nije Srbin neko ko je po telu Srbin, nego po duhu, jer Srbin je duhovna kategorija. Sam, sama reč Srbin nije ovo što se uči u ovim goveđim tističkim školama, da Srbin... Jer ono što je u biologiji uh, ugaoni kamen, to je Charles Darwin uh, poreklo vrsta. A ugaoni kamen u istoriji koje se uči u ovim goveđim školama je Konstantin Porfirogenik, Jedan tip što je napisao neku knjigu za svog sina, ali su ovi stručnjaci dodali da je on napisao još jedan dodatak o narodima. I tu su falsifikovali istoriju i to je bio jedan prihvatanje tog e, falsifikovanog te falsifikovane knjige o upravljenju carstvom je bio uslov da Srbija dobije nezavisnost 1878. jedan od uslova da sebe dobije nezavisnost 1878. u e, u Berlinu na Berlinskom kongresu. Takođe trebalo smo da se odreknemo našeg starog kalendara i još mnoge druge stvari. I u tom u tom temelju istorije koja se danas uči u školama piše da su, da Srbin potiče od latinske reči servus, što znači rob. I to deca uče u školama. A, Srbin potiče od Nojevog sina Sima, koji je bio patrijarh i koji je bio i veliki jumak. A, njega su indi zvali Sarm i od toga su nastali Sarmi ili Sarbi. Da, to dolazimo do onih činjenice da je Srpska pravoslavna crkva apsu, apostolska crkva zato što su odma, Mislim, neki, ajde, lupić. U prvom veku nove ere su već došli na ove prostore. Da li, da li, tada, tada, tada crkva još nije bilo, razumiješ? Oni, su, pa, da. oni su u osmom veku, u osmom veku pre nove ere su došli ovde ti takozvani, ti potomci uh, tog uh, Sima, a, uh, ti uh, Iliri, po kome smo mi od, od uh, jedno od dvanes plemena Izraeljevih, ja sam u tome pisao u mojoj knjizi Kratka istorija Srba, ima na sajtu kratkaistorijasrba.com besplatno, koga interesuje za više detalje. U samom slučaju Srbi su dobili ime po tom svom znamenitom predku koji je bio, koji je bio ovaj, od koga je nastao i Avram i od koga je nastao izabrani Boži narod. I mi smo po njemu dobili ime Srbi, jer naš jezik je indoevropski. A to nije, ovaj jezik koji mi sad mi pričamo, to nije jezik koji su naši predsi pričali kad su došli ovde. Oni su ovde pričali hebrejski kad su došli u 8. veku pre nove ere i kad su doneli pismenost ovde. I o piše Herodot. U samom slučaju, a, znači, istorija se falsifikuje i ko je Srbin? Ne može da bude Srbin neko koji je uličar, koji je kurvar, koji je kockar, alkoholičar i tako dalje. Srbin je duhovna kategorija. Srbin je potomak a, onih a, ljudi koji baštine a, Simovu, odnosno Nojevu, odnosno Avramovu ideologiju, a to je povezano sa Bogom. Tako da, ovo što se dešava u, u U Izraelu ima svoj stav. To nije sukoba jevreja i palestinaca. Jer ja smatram da međunarodni kriminalci kontrolišu i vrh Izraelske države i kontrolišu Hamas, vrh Hamasa. Ovi borci Hamasa koji ginu i ta palestinski narod, to je ono kao što kaže u Bibliji kao ovce koje se vode na klanje. Izraelski narod je narod koji strada, Mislim, kogod je bio u Izraelu, mogu da vidi koliko su jevreji tolerantni i krotak narod. Mislim, oni nikoga ne diraju. Tamo nikad niko nije bio proganjan zato što neke druge vere tamo žive i hrišćani i muslimani, svi žive, ok. A e sad, kad ti dođeš sa velikom krstačom kroz nasilje, gde žive ultraortodoksni jevreji, pa pevaš neke hrišćanske pesme, onda možda ti poleti cigla, razumeš? Razumeš, to ti ko sad kad bi, ne znam, u, došu u Čačak ili u Kraljevo da se napravi neka, ne znam, muslimanska litija ili ne znam neka hinduistička litija Hare Krishna i sigurno da bi poletela neka cigla i da bi što se desilo, razumeš. Ali u Izraelu ti dođeš u prodavnicu, u apoteku, rade jevreji, rade palestinci, rade hrišćani koji imaš, vidiš, ova ima ogrlicu sa Onim heksagramom, koji oni zovu Davidova zvezda, neki imaju krst. Znači njima je nametnuto isto kao i nama tako, ovde 90. Tako, godina, došli tako, neki treći i zavladili tako, prvi i drugi. Znači, oni huškaju, oni kontrolišu sve strane, oni kontrolišu Hezbolah, oni kontrolišu... I onda oni imaju sve planove. Sad možemo i da pričamo koji su njihovi planovi i zašto oni izazivaju ratove, kao što su izazvali rati u Ukrajini, kao što izazivaju ratove gde god hoće, kao što izazivaju terorističke napade, Teroristi se pojavili ovo onda, razumeš. Talibani u Afganistanu, razumeš. I ljudi u to veruju, tamo neke i sad su talibani proterali Amerikance i oni im ostavili 150 milijardi dolara opreme i novca, ali i to oni su ih proterali. I sad ovde imaš ove neke stručnjake iz Srbije, kao što su vas proterali afganistanci, tako ćemo mi да da vas proteramo sa Kosova, a znate, razumeš. I ljudi veruju u te lovačke priče. Ali znaš kad čovjek ne zna teologiju i kad ne zna pozadinu sukoba, on ti kog Razumeš, ti s njim možda manipulišeš kako hoćeš. Razumeš, tako da ovaj meni je žao što narod strada i ja se držim one one ovaj Hristove koji je u našem narodu najbolje primenjivao, čudni vojoda Kosta Pećanski koji je govorio: "Naš zadatak je da spašavamo narod, a sudbinu rata će odlučiti velike sile." Znači, daj da spašavamo, da gasimo požar sa sve strane, na svim stranama ubijaju ljude, ubijaju deca. evo opoludaš statističke podatke u zadnjih 30 godina. A, povećanje Alzheimerove bolesti za 300%, diabetes 300%, depresija 300%, a, autizam 2000% povećanje, a, bipolarni poremećaj 11000% povećanje. Bipolarni poremećaj to ti je jedan psihijatrijski poremećaj gde si sad u eforiji, ono, ja, a, su, a onda si 5 minuta posto u bedaku, razumiješ? Onda sindrom a, hronične zabrinutosti. 11.000% povećanje. Šta je to? Znači, on je, on je hronično, za, on je u depresiji non stop, znači, on je, on ako ne pije bromazepam i neke leke, on ne može da funkcioniš. On je zabrinu, on brine, šta će biti? Možda mi se sruši ta vanica, gledaj, šta će biti s mojim detetom tamo u trećem, tri ulice, da, da će da mu padne klavir na glavu? On se brine, on svačemu, razumeš? I on je stalno u, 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 u stresu, ali hronična zabrinu, 11.000%. Znači, ljudi su totalno demonizovani. I ti sad imaš jedan, jedan, jedan trend, evo pogledaj samo statičke podatke u Srbiji. Ti u Srbiji imaš da je za 20 godina nestalo milijon i pol ljudi. Nestalo? Pa nema to po statičkim podacima. Umrli, selili se, ovo, aha, razumeš, nema ih. Milijon i pol ljudi je nestalo u Prvom svetskom ratu u Srbiji i u Drugom svetskom ratu. Za četiri godine. Četiri ovde, četiri ovde. Za 20 godina mi doživimo jedan svetski rat. Milijon i pol ljudi nema. Ima. Prvi smo u setu po broju obolih od srca i krnih sudova. Prvi smo u setu po obolih od raka. Prvi smo u setu po broju pušača među muškarcima i ženama. Prvi smo u setu po broju umir umiranja na 1000 stavnika. 16,9 ljudi umire na 1000 stavnika u Srbiji. Mi smo prvi u setu. Prema zajednjih podatima CIA, broj dva su u Rumuniji. Svaki deveti stanovnik Srbije ti je diabetičan. Znači, znači, postoje se pitanja zašto sve to? E, i sad šta ti imaš? Ti imaš jedno, ti imaš jedno uništavanje čoveka. Ako gledaš globalno, šta se radi? A to je trend koji kod nas dolazi, mi hoćemo da budemo deo sveta. Znaš, one, one transparent što su nosili za vreme Milošića. Beograd je svet. Beograd, mi smo deo sveta. Ti imaš da biz, tri vodeća biznisa u svetu su oružje, droga i trgovina ljudima. Sad pazi. A, trgovina decom. Znači, a, prostitucija sa decom. Podvođenje dece je biznis koji je premašio prodaju oružja. Znači, više para se zaradi od dečje prostitucije nego od prodaje oružja. To su znajniči podaci. U zadnji godinu dana je preko 22 miliona slika dečje pornografije iskočilo na internet. A to neko kontroliše internet. Može da ukine. Svake godine 2 miliona dece se uključi u dečju prostituciju. Zašto je dečja prostitucija unosni biznis? Uh, prema, ovim, prema ovom trendu uh, uskoro će dečja prostitucija da pretekne prodaju droga. Sad je prodaja droga ne unosni biznis. Ali dečja prostitucija ima taj trend da će uskoro da, da, da bude unosni biznis od, od prodaje droge. I znaš šta kažu ovi biznismeni podacima znači, da, koji decu podvode u tu dečju prostituciju? Oni kažu, znaš šta, drogu možeš da prodaš samo jednom. A dete možeš da iznaviš za prostituciju pet puta dnevno. Razumeš, to je već, to je bolji biznis, razumeš? Pet, pet puta dnevno, prijatelju. I sada ti imaš jedan a, požar uništenja čoveka, dece, urnisanja, razvaljivanja. To i kod nas dolazi, ali to ovi kontrolisani mediji ne i objavljuju. Na šta se radi po školama? Ja sam sedeo u jednoj emisiji na TV Happy, gde je, ima na internetu ta emisija, gde je sedeo jedan psihijatr koji je u penziji. Pa je sle, smeo slobodno da priča da je, da je, da je bio u radnom odnosu, sigurno ne bi smio to da kaže. Bili su tu još neki psihijatri koji pričaju kako je dobro, kako Drajzerova leči, narkomane, bla, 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 ovo. Ono. I on kaže, pa molim vas, pa mi smo radili studije u Srbiji, 90% narkomana prije put drogu probu u školskom dvorištu. Znači, mi imamo jedan trend uništavanja ljudi. I šta sad, šta sad mi treba? Mi treba s ovakim emisijama, sa svojim načinom života i tako da postičemo ljude da se sklanjaju od te reklame satanističke, dođite ovde s plavovi, utakmice, diskoteke, naše škole, bla, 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 prihvatite ovaj stil života, to je super. U stvari ih navlače na destrukciju i na... Ima jedan jako dobar film, uh, Sound, of Free... Uh, Sound of Freedom, iz ove godine, gde govori baš o dečoj prostituciji, kako decu navlače. To je onaj film što su zabranjivali svuda da se prikazuje. Jesu, da. da. E, ali ima ga na, na internetu, Sound of Freedom, od ove godine, znači kako oni navlače decu u dečju prostor, znači pozovu ih tako u, na neke školice da budeš maneken, manekenka ovo ono, ra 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 i samo deca nestanu, razumeš, evo ti sad imaš po Srbiji svako malo neke informacije o te to dete, ovo mislim, mi smo još zaostali za Amerikanci ali na prije studije pokazuju da su Amerikanci e, glavni konzumenti dečije prostitucije, najviše A kako da... to funkcioniše ta dečija prostitucija ajde za ovu, Назови нормалу, znamo, kako dečija, to, to je... Isto, isto, ti imaš de, ti imaš uh, decu koja su u kazamatu i tu deca moraju da slušaš šta im se kaže. Znači, ona je tu, nema to dete, ne može to dete da izađe na ulicu da se šeta, ona ima tu gde, gde funkcioniše, gde kreće, ima s kim se kreće, ne može ona, ne da smiješ da si igraš vatrom da pomisliš da pobegneš. Pa, ali imaju radnje, jel kad prerastu u devojku, da, da. jel nastave to da rade? Pa, nastave, ili... pa ne, verovatno, nastave to da rade, ali, ali ovi perverznjaci su prevazišli, nije, onda, nije ona više, očigledno, ja ne znam sad te neke detalje, ali očigledno nije više... Uh, nije više zanimljivo, razumeš, da se ovi perverznjaci mrkaju sa nekim odraslim ženama. Razumeš, hoće, kako oni to zovu piletinu, razumeš, to je sad perverznjacima cool, razumeš. I sad je to, to je po razmere. I sad šta ti u ovom svetu? Ti sad u ovom svetu, što kaže Kosto Pećanac, da spašamo narod, da ne da si ja svrstan na stanu, a, uh, Izraela, Palestine. Nije to ni Izrael, ni Palestina. Ni to zastupaju interese izraelskog naroda, ni to zastupaju interese palestinskog naroda. Kao što sa vreme drugog svjetskog rata Hitler nije zastupao interese Nemaca, niti su Čerči ili ovi banditi zastupali interese Engleza. Oni su okupirani i Nemci i Englezi, ali oni su nama, odnosno onima koji su bili najemni u Srbiji, a, uh, nametnuli preko medija koji su ovde kontrolisali da se mi svrstavamo na nečiju stranu. I mi smo se u drugom svetskom i u prvom ratu svrstavali na nečije strane. Onda smo dobili po, po, po nosu, razumeš, i izginuli smo. A za to su sve krivi englezi. Tako, Zašto drugi su, krivi? su ti englezi toliko zlo? Vidi, nisu oni Zašto krivi? oni postoje prijatelj, uopšte? Prijatelju, nisu oni ništa krivi. Nisu krive bakterije. Nego je kriv onaj koji neće se kupa. Znači, moraš da se kupaš, prijatelju? Nisu krive bakterije. Nisu krivi Englezi. Prvo, Englezi su okupiran narod, misliš na engleske kriminalce kad kažeš na Engleze. Englezi su razvaljen narod koji se razvaljuje, koji ima najduži staž razvaljivanja, njih razvaljuje od 13. veka kad su muvali demokratiju. I onda je posle ta demokratija iz Engleske uvedena u Francusku, kad su krajem 18. veka napravili Francusku revoluciju, ti engleski banditi, ali nisu oni krivi, prijatelji. Nego se ti ne, neće čovjek da se kupa ima bakterije. Ti nećeš da čuvaš svoju porodicu i kad ti sutra odvedu detu, dete u prostituciju, krivi mi kriminalci, pa čekaj što, nisi, što nisu oduzeli dete tamo nekom muslimanskom bračnom paru ili nekom religioznom izraelskom paru koji nadgleda dete. Jevreji gde god dođu prva stvar koji rade prave svoju š, privatnu školu, jevresku školu da svoju decu sačuvaju. To je radio Sveti Sava, to je radio Njegoš. Mi danas nemamo ni jednu srpsku školu. Razumeš, A, a se da ja smo Srbi. A kad smo kod tog školovanja, čitajući ovih dana filosofiju, uh, Platon je fantastično pisao ili Aristotel, nisam sigurano u školovanju dece od treće do šeste od šeste do devete kako je napravio u stvari Aleksandra velikog Aristotel je napisao da uh, zašto zašto se više niko ne bavi detetom do treće do šeste da da napravi razliku u glavi to, tom detetu, kad treba da da nauči šta da bude zrelo sam ne mogu da, lepo da razumem, razumem šta hoćeš da pitaš ali a, a... Roditelji на napravili ni front. Zašto u stvari odlaž, odlažemo zrelost deteta? Ajde tako da kažem. Zato što nam, zato što nam glas sa zabranjenog drveta kaže nemoj da brineš o, o svom detetu. Daj nam dete u sistem. Evo gledaj, imaš jaslice. Što ti da se mučiš oko deteta? Imaš jaslice, imaš vrtić, imaš školu, imaš fakultet. Mi ćemo da brinemo o tvom detetu. Viš kako je lepo ovde. I ti daš djavolu, svoje dete na ruke. To ti je kao u stare vremena kad su roditelji donosili svoju decu onom kipu od bronze molohu i, i prinosili na žrtvu. Eto, ako nam daš svoje dete i bude žrtva svoje dete, tebi će biti dobro u životu. Gledaj, ti nam daš dete i ti si slobodan, prijatelj. E, ti dete skače po glavi, razumeš ovo i tako dalje. Najveća rada si imati svoje dete kad budeš bio otac. Onda ćeš, onda ćeš da shvatiš neke stvari koje ja ne mogu rečima da ti ispričam. To možeš da pitaš svog oca i svoju majku da li ima nešto lepše nego imati svoje dete. I Bog ti da nešto što je najlepše. Ali ovaj sa zabrenog drveta ti kaže, ma kako dete, evo se glupi, razbate, evo ti tamo, evo ti tamo bordele, evo ti utakmice, evo ti pozorište, razumeš, splati, blejiš tu sa detetom. Razumeš? I ti onda ostaviš svoje dete, slušaš glas sa zabrenog drveta, kao što je Eva poslušala, i onda sve ide u bestrag. Međutim, ako si ti utemeljen na uh, onome što je prenosio naš praotac Sim, što je posle prenato preko Mojsija, u pisanoj formi, u knjizi koja se zove Sveto pismo, ti onda ovaj, znaš koje su tvoje obaveze i koji je mehanizam da ti budeš uspešan i srećan u životu. A to je da imaš porodicu, da uložeš u stvaranje dobrih ljudi. Najveće bogatstvo je dobar čovjek. Problem ovoga sveta nije ekonomski problem, nego moralni problem. I mi treba da radimo po pitanju morala. Ja sam skoro bio u jednom gradu i ušao sam u jedan, u jedan opštinski sud i tamo znam jednog čoveka koji je sudija, Oako poznajimo. Ja tamo došao i ja ga vidim i on ide i pored njega ide neka njegova ja ne znam, na praksi neka studentkinja prava. Pretpostavljam. To sam posle sa 20. I ona u miniću. A on on onako obučan pristitelj. Ovako fin čovjek. Ja ga pitam, rekao, rekao, a da prošlo ovako znamo se, onda se na ja slobodu naš da ga pitam, rekao, znači rekao u pravosuđu, rekao i ovde u posudovima mogu da šetaju ovaj žene, ovaj sudinici i ovi koji su tu, mogu u minićima šetiti. Pa znam, Miralje, pa nemoj, Miralje, pa to je fina devojka, razumeš, dobar student, ima dobre ocene. Znači, šta je kriterijum? Kriterijum nije moralnost. Nego šta neko napisao? Nego da li neko ima dobre ocene, da li neko ima, ovaj, da li je dobar student. Znači, to je kriterijum, nije kriterijum moralnost. Moralnost više nije kriterijum u ničemu. Znači, biraju se po nekim drugim kriterijima koje uspostavi uspostavio ovaj sa drveta, a ljudi su to prihvatili, da ljudi ne prihvataju to što ovaj sa zabrenom drveta sugeriše. Na ovaj bio bolji svet. Ali tebi dođu ti što ti kažeš englezi, nisu oni ništa krivo. On tebi kaže, Vovo, pa što jedeš te salate i to integralno? Pa daj nemo se glupi, znaš kako su čvarci dobre? Vovo, prove. Borove malo se ušmrkaš, znaš kako će ti biti lepo. A mi ćemo ti dati po boljnoj ceni. Niko tebe ne prisilja da ti šmrkaš i da jedeš a, svinske bombone. Razumiješ, ako hoćeš da jedeš, onda ćeš da budeš razumeš, u toj prvoj listi, top listi bolesti srce, krvi, sude, u čemu smo mi svetski pravaci? To što je Aristotan naučio Aleksandra Velikog, je, u stvari najbitnija stvar je bila način života, način razmišljanja, životni stav. E, jako se redko sreći čovek koji ima dobar životni stav kojim se vodi. Znači, ne pričam da li je on pametan i glup. Pričam o tom životnom stavu. I to se još uvek nalazi na selu. Pa na selo je više sačuvano, ali sad je i televizija došla i ceo taj, ceo taj sistem, roditelji sa sela svoju decu uče da, da napuštaju selo i da idu u grada, da tamo traže sreću, jer je selo opjačkano, poniženo, znaš kada je useljak. u stvari... Ove, ovaj, ljudi koji žive na selu su ljudi koji ži, su najbliži Bogu. Oni žive najbliže onome što je Bog. Jer Bog je stvorio ljudi da žive u prirodi. A sad kad spominješ Aleksandra Makedonskog, A, ja sam čitao njegovu biografiju, ovaj, tu najstariju biografiju njegovu. Kažu da je bio bolesnik, da je bio dvocevka. Ne, ne, u toj knjizi kad čitoš, ovaj, lepo, lepo piše da je glavna njegova osobina, zašto je on bio najbolji u poslu kojim se bavio, samodisciplina. Znači, i on je to učio. On nije lego sa ženom pre brak. On čo, ko Đaković je u stvari bio. On je bio samodisciplina, on sad... Ovaj, kao Đoković u svom poslu. Tako dakle, i on bio dis, samo disciplinan u svom poslu. I on je bio u svom poslu najbolji. Međutim, kada je prestao da se samo kontroliše, pazi na što, on, on zauzme Persiju. I Persijski car pobegne. I tu je šator gde je persist, žena Persijskog cara Darija i njegove čerke, koje su smatrane najljepšim ženama na svetu. On nije hteo da uđe ošto da ih vidi. Tad nije bio internet. Da on dođe, ej da, da vidim kako izgleda. Razumiješ, to njega ne interesuo. Razumiješ. Ovi njegovi gr, ovi makedonci njegovi, razumiješ, videli prčijanke, daš kakve je namontirane, ono, razumiješ. Što... Crte lica, one lepe. N najlepše žene. On kaže, ljudi, to su lepi, mrtvi kipovi bez duše. Ljudi, on je imao samo disciplinu, neverovatnu, i zato je bio najbolji u post koji se bavio. Međutim, to što si ti, prijatelju, 30 godina samo disciplinovan, I onda se ne paziš. Ti možeš da pogineš. I to, se, I to se desi u Aleksandru. U trenutku je prestao da se pazi? Brate, osvojio Vavilon čuvenu predstavnicu najlepše carstvo. I on kaže, sad ću ode da napravim da obnovim Vavilon. To Aleksandru! Iako Biblije kaže, tu više niko nikad neće živeti. Ko je to rekao? Jevrijski bog. Ma daj, vrede, kakav je jevrijski bog. Razumim. I oni ga navuku. Bilo takmičenje ko će više da popije. Ajde, šta se? Ba daj, ajde, evo sad da proslavimo. E, Vovo, dođe, Aleksandre. Zvao se isto kao ti. Možda su ga izvali Vova, ko zna. Vovo, dođe da popio malo, ajde, evo, a jednu, šta je jedna, ajde, ni jedna ko nije jedna, razumiješ? I on došao, bate, oni ga navukli na takmičenje, pao po sto, nije više usta. A cara Dušana su slično, tako me da Grci otrom. Da, njega, tako. njega otro, grčki sveštenik, ovaj, isto se nije pazio. Naprije veliku državu, ne paziš se, ba. Skenderbeg isto napravio državu. 25 godina Turci nisu mogli da zaozmu njegovu državu, prijatelju. Sam misli kakav je bio. Halo, on nije razmišljao korak dalje. Njega, njega su jedva natrali da se ženio. On se ženio jedva u 55. godini. Razumeš, nije teo se ženio, on samo više o se roka. Pa čekaj malo, moraš da razmišljaš šta će biti sutra posle tebe. I dobio, nekog, dobio jednog sina, razumeš, on kad je umro posle, njegov sin je imao, umro od, od groznice, verovatno od malarije, njegov sin je imao 11 godina, a turski sultan se ženi mlad pa rodi deset sinova, pa ih trenira da budu britke sablje, pa onda izabere ko je najbolji i kaže ovaj će bude sultan. I onda je Tursko carstvo trebalo 500 godina. A ti kad si, ti si dobar da se kršiš ovo, ono ne paziš s kim se ženiš, ko što se car Dušan ženio tamo, razumeš, nekom problematičnom. A tera odmarla, kako je govorio ovaj knjaz Nikola, dobro je rano jesti i rano se ženiti. Pa Tursko carstvo je propalo istog trenutka kad su prestali da se paze, došli su im na Engleziji, malo da, ih tu da. zavadili. Ne malo nego malo više uvalim, mladoturke, demokratija, ovo ono. Pa njima su isto koji i nama, Turcima su promenili jezik. Turcima, Turci sad pišu latinicom, uh... razumeš, ukinuli im njihovo pismo. Razumeš, uveli im demokratiju. Taj Kemal Atatürk koga su proglasili kod Tita ovde kod nas, to ti je bio jedan, jedan, jedan kurvar, jedan bitanga tamo se mrkao po engleskom dvoru sa onim dronfuljama, razumeš šta se nije radio. Ti kad, ti kad ne paziš, onda ti neprijatelj uvali takvog lika ko što su nama uvalili Josipa Broza i sad je Josip Broz kriv. Pa nije Josip Broz kriv, nego smo mi krivi što smo moralo posrnuli pa nam je virus koji se zove Josip Broz ovde nametnut. Mi smo imali jak imunni sistem, razoveš da nismo bili navijači za Engleze i za i za Staljina, razumeš ko što su bili i ravnogorci. Kome ti da pričaš? I ne samo da su bili navijači, nego su na kraju i ubili, Draže na kraju ubio Kostu Pećanca, koji nije teo se srstava ni inače u stranu, nego je se borio da spašava narod. I sada, Draž, i sada Kostu Pećanca se i tretirio kao kolaboracionistu, njegovu kuću u Kuršumi su dali nekim beskućnicima, otuli mu je, oni nisu... Ni, ni... A to je zato što ljudi ne mogu da shvate duh vremena. Ma ne mogu ljudi da shvate ništa, prijatelju. Ti sada izađeš na ulicu, ne u Srbiji, nego bilo gde u svetu. Jedino u islamskim zeljama i kod ovih religioznih vrema se sačuvalo, oni imaju određen, neka znanja. Ti sada ode da uzmeš da ljudima pričaš o higijeni. Evo mene svako malo stiže mi mail od, od raznih žena koji imaju vaginalne infekcije. Ja pitam, gospođa, da se vi perete posle male nužde? Kože, ne perem se. A posle velike, ne perem se. Pa kako, pa kako nećeš imati vaginalnu, kako, kako, kako hoćeš da, da nemaš vaginalnu infekciju kad ne održavaš higijenu? Moraš se pereš, prijatelju, Domaćice mora se pereš i posle mali i posle velike nužde. E, sad tu da te perem? Kako kad idem na put? Pa ponesi bočicu od pola litre vode, pa sipaj pa se operi. A ko ćeš da imaš higijenu? Ti da pitaš sad jednog čoveka prosječnog u nekoj hrišćanskoj zemlji, koliko puta se ti kupaš? Koliko se kupam? Šta misliš, sedmično, mesečno? Da ja se kupaš svaki dan? Da, svaki dan se kupam. Zajma se kupam svaki dan. Da držu ovak higijenu. Koliko puta dnevno menjaš, koliko puta često menjaš donji veš? A šta misliš, sedmično, mesečno, razumiješ? <laughs> А колку ми Да Ја ведам само се согласјам. Иди. Ти мораш да се тушираш, да се переш со по помсле се svakog тоа Етално е јасно. И мораш да менеш доњи веш после svakog znoenja. Енде. Енде. Ако хочеш да будеш здрав. Ако нечеш да будеш. А што ради тај зној нагриза што А тоа што ти е зној? Зној ти е разблажена на мокриче. Ти е бактерија и разумеш и сега, разумеш? И то се и од да се турум државају разумеш? još koristiš ove sapune koji su svi bazni, razumeš, onda, a tvoja koža je kisela. Znači, mi kad odemo u saunu, mi se potajno upišavamo svi. Jeste, ali ti posle odeš pod, <laughs> ti, ti pazi, ti se tu čistiš, ali posle ideš pod hladan tuš. Razumeš, to ti je sauna toplo hladno. Ali znaš šta je problem? Kad ti odeš na bazen, kad odeš u banju, gde se kupa i kurta i murta, to su ti, to ti je to ti je basen zaraze. To ti je levo. Ali radi nešto onaj hlor, jel ubija? Pa nešto on nešto. ubija, on ubija delimično, ali ti kad uđeš u, ovaj, u, u banju, Ili u bazen samo vidiš kako ono, ono, ono masno pliva po površini. Aha, a šta je to masno? To je to. A to je prijavština. Sad uzmemo da radimo hemijsku analizu šta je. Ali oni sipamo hlad, to je sigurno, nema ni ta tjebline, te ćemo ti kupati. Znači to je bara u stvari. I to je bara bre, to je žabokrečina, to je... Razumeš ti, ako će se kupaš, uzmi hidromasažnu kadu u kući pa se kupaj, brate, ili napravi, cela Srbija leži na toploj vodi. Brate, uloži, Razumeš umesto što kupuješ u berodu vodi, uložiš 20.000 evra, za 20.000 evra ima bilo gde u Srbiji da iskopaš toplu vodu i napraviš sebi banju i kupaš se ti i tvoja porodica, napraviš protočnu vodu. Pa cijela Srbija može da se greje od, od tople vode na kojoj Srbija leži, a ne da Srbija uvozi gas i da mi budemo zavisni, razumeš, od poljnog faktora, razumeš, za, za gas. Da mi da se možemo fali. da se grejemo i na struju koliko je imamo, a mi prodajemo da, da, bi uvozili. Možemo, možemo da radimo šta, ali stavo ću ti kažem, ti da pitaš ljude, ljudi ne znaju o, o higijeni ništa, o iskreni ne znaju ništa. Ti kad polaš sve parametre, Mi smo mi još nismo dostigli Ameriku u smislu da ovaj a, vodeći uzrok drugi vodeći uzrok smrti kod dece između 10 i 14 godina je samo To još kod nas nema. A kako deca dobijaju sad masovno rak? Jel to od od hrane, od svega što dobijaju mladi samo što se spustila ta granica ili ima nešto I, drugo? Ima 1000, ima razloga, razumeš, prvo evo iskreno ti kao plašta deca. Jeda. Evo meni priča prijatelj koji je koji je poslovađa u jednom hipermarketu u Beogradu. Kaže, Miro Ljube, znaš koja je, ovaj, koja je, pro, koji su proizvodi najprodavaniji u, u ovom hipermarketu gde da ja radim kao poslovađa? Kaže, najprodavaniji konditorski proizvodi. Znači, ovo džubre, kekse, visokovi, čokolade, ovaj, ove grickalice što deca jedu. Kašice, iza iz, iz, kašice one što daju bebama. To je puno eksitotoksina, monosodium glutamata. To ti je, to ti isprži to ti sprži neurotransmiter i moždanu ćeliju. I zato deca sa 3-4 godine počnu nositi naočare i gubim, lošim se vidi. Jel to sprži nernu ćeliju? To niko se time ne bavi. Broj dva najprodavaniji proizvod je duvan i alkohol. Znači ti imaš tro, masovno trovanje i deca i odraslih. Plus što su deca po stravičnim stresu. Moraš da budeš, moraš da naučiš da imaš sve petice. Da bi se upisao poznava godina. Moraš da budeš u sportu, razumeš, moraš da budeš kao Ronaldo, kao, ne znam, Lebron i, I onda, znaš, da. i dete, i dete po stresu. I onda de, ti imaš da deca masovno oboljevaju od diabetesa, jer diabetes se dobija od stresa. Ali još gore je što su oni slomljeni karakteri. Pa ne, oni su razvoreni i onda ih navlače na razne droge, onda ih navlače na eskurzije, na mrkanje. Razumeš, deca počinju, razumeš, tamo već sa... sa, sa Da ti ne pričam, ja, ja znam, meni su pričale vaspitačice da deca a, masturbiraju već u vrtiću, a da ne pričamo šta se dešava u osnovi školama. U vrtiću kaže mi pričaju žene koje rade u, ovaj kao vaspitačice deca masturbiraju. I onda ti imaš jedno jedno totalno razorenje ljudi i i dece i odrasli. Evo. A zanim, zanimljivo je što svi, sva ta deca koji su na kratko držana, onog trenutka kad su malo puštena, one su najdivljije. Nije tačno. Gledaj, ti kad dete vodiš sa sobom, to je ti ono što ne, kažem. Ne, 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 mislim na ovo, idi na sport, ne možeš tako, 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 tako. I onda je, posle tako. kad ode u svet, onda žele sve tako. i odmah. Tako je. Ali kad ti dete vodiš pored sebe, Kako kaže u Bibliji, uči svoje dete dok je malo, pa kad odraste, neće skrenuti se svoga puta. I sve ove reči koje ti danas zapovedam, veži ih sebi, napominji sinovima svojim i kad ustaješ i kad ležeš, i kad si na put. I ti svoje dete vodiš sa sobom. Ne šliš gude bilano, ide sa sobom, pa ga učiš, pa pričaš. Sad ovo zajedno radimo ovo, sad pa gubaciš ovo, pa ovo, pa ga disciplinaš. Razumiš? Da dete poželi da bude... Ja imam sina, tri po godine, on ide svuda sam. Znači svuda. I onda ja kažem, Onda onda š, ako nešto počne se dere, kažem, vidi, ako se budeš drao, neću sledeći put da te vodim. I onda ga, prvi, drugi put ga upozorim i on je, razumeš, moj saradnik, ja ga vodim svuda sa sobom. Idemo tamo, ovamo ja idem, ne znam, u banku, idem u prodavnicu, idem, ne znam, tamo. On ide sa mnom i tu pored mene. Ja kažem, ako ti je dosadno sledeći put, nemoj da ideš. Ne, ne, kaže, idem ja s tom. A zanimljivo, ja sam tako odrasno, mene su svuda vodili i svi su se divili kako sam ja mirno dete, dođem na slavu, ne, gde ja sedim mirno za stolom, tu jedem, čutim. Zato što su te roditelji luda, tako istrenirali. strenirali. ti kad pogledaš det, da si ti bio, da si imao roditelje ove neke, ove moderne diabolike koji se ne interesuje, ti bi divljao tamo, ne bi imao kodate da kanališ. To su oni roditelji ovako. Da, e, ali ti si imao, razumeš, Dejana, koji samo kad te mrkao pogleda, tebi je sve jasno. Ja si imao Dudu. Duda, ona je, dobro, je, ona je bila tri. Dobra, ona je bila, ali ona je radila, ko je Dudu biro? Dudu je biro tvoj otac i majka, oni su je birali. Razumeš? Znači, roditelj je za, za svoje dete. I, i ti si istreniran, Tako su radili u stare vremena. I nema on sutra da se osamostaljuje. Neko će on sutra da nastavi posao koji ja radim. I tu da sam ja stao da on nastavi. A ja sam išao u rusku školu, u Novom Beogradu, diplomatsku, i tu je bila baš ta disciplina vojnička. Kad idemo negde na čas, vi idemo jedan iza drugoga, niko tu ne sme da se dere, u autobusu se zna ko sedi, niko ne sme se dovikuje. Onda sam otišao u državnu školu s Kadarliju koja važi kao za elitniju. I meni je bilo nevjerovatno kao neko tu trči na hodniku, dere se, potpuno neki neshvatljivi sistem. Zašto je teško da se napravi tako neka, ne da bude vojna škola, ali da bude vojna disciplina? Je ima uopšte u stvari u Srbiji tako neka škola? Ne, postoji tako škola. Postoji škola privatna, kod Dejana Lučića, kod Miroljuba Petrovića i tako nekih redkih pojedinaca koji Uh, međutim sad smo mi u, uh, nama preti da će uskoro da počnu da nam oduzimaju decu. Jer ako ti nećeš hteti da vaspitavaš dete kako ti sistem određuje, oni će da kažu da dete zanemaruješ. Da, no, da li su prava dete. Da, ja. kršiš prava deteta. Iako se dete ne bune. ali oni će kažu ti kad i dođe ti tetka od 120 kila iz Centra za socijalni radi u pratnji policiji odnesu ti dete. Ima jedan čovjek iza kamere ovde koji kaže ja treniram, ovaj, i zbog toga što trenira, on može da jede šta hoće. Sad bih volao da objasnite tom nekom čoveku što je možda iza kamere, uticaj koliko u stvari hrana je gorivo. I kogo god mi dobro održavali to vozilo, ako je gorivo loše, nas propast. Pa jeste, čovjek je, čovjek je mašina na ugljene hidrate, čovjek nije mašina na... Na, ovaj, na proteine, ko što ljudi misle, pa treba da jede meso. A ako hoćeš da imaš dobre mišiće, moraš da jedeš meso jer se, od meseca se stvaraju mišići. To je, to je Vicky priča za tupavce. E sad, je li istina ono što meni trener priča, pošto sam sad postavio, da sam rekao sad ću teretanu da krenem, jel onda mnogo oslavim, onako delujem bolesno. Je li istina da to kad smo mi debeli, kad je ono masno sve onako, da je to u stvari voda, a ta voda je tu zato što je e, kise organizam i ono da bi razblažio tu kiselost, on nagurava vodu. Sad imaš ti ljudi na internetu 300 priča, to ti je jednostavno... A, a, kalorije koje ti unosiš organizam, koje organizam ne iskoristi, oni se talože na neobičnim mestima. Kod žena se taloži na zadnjici, oko struka, kod muškarca uglavnom oko struka, razumeš? Tako da, šta je pojenta? Da bi ti e, mogao da budeš zdrav. Nije dovoljno da paziš samo što jedeš. Najvažnije je da paziš šta misliš. Kakav Zva, ti je, tako. kakav ti je mir? Na jeziku Biblije, kad nekoga pitaš kako si, ti ga pitaš kakav je tvoj mir. Mašlom H na jeziku Biblije. Kakav je tvoj mir? Ti ako imaš mir, onda si dobro. A ako nemaš mir, ti nisi dobro. Možeš ti, ti možeš da... Ja znam ljude koji puše duvan, jedu slaninu, a ono, flegme. A ja znam ljude koji broje vitamine, jedu sirovu hranu, piju vodu i stalo su bolesni, su po stresu. Naravno, nije dobro ni jedno ni drugo. Tako da je jako bitno čoveke po anatomiji biljojeda ceo anatomski sistem čoveka je uh, anatomski sistem biljojeda i najjači ljudi su biljojedi. Zašto je Novak Đoković tako izdržljiv? On je izdržljiv i, i najzdraviji, zato što se, jedan od razloga je zato što se biljno hrani. Što mu je hrana, razumeš, ovo je tako, takav je bio Jedvin Mozes i Karlo i mnogi drugi, i Martin Marlotilova, najizdržljiviji, najjači, najjači organizmi u prirodi su biljojedi, razumeš, nosorog, konj, slon i tako dalje. Ali kad se čovek... A, uh, ovaj, naopak uči, od malog noga. Ovaj, kako kažu u gorskom vijencu, ko se crnim zadoji djavola. Razumeš? Kad ti je dete od malog nogu, zadojiš ga djavolom i lošim stvarima. Onda su posledice ovaj, to da je čovjek hipnotisan i veruje u tu mantru koju ima. I to je ono što veruje danas veliki deo ljudi kod nas. Znači, vodeći uzrok, vodeći ubica u Srbiji je nezdrava ishrana. Tako da, a čovjek je ponad tamo i biljuje, evo samo pogledaš primjer, zato je Novak Đoković, zato ja kogoda se oko nekih tema sa, Novakom ne slažem, imam drugačije poglede, ovaj, ali oko mnogih stvari se sa njim slažem, on je samodisciplinovan i on je najbolji primjer šta znači zdrava ishrana. Znači, on je najbolji Njegova snaga, njegova izdržljivost, Razumeš? Njegova samo kontrola, to je sad duhovni aspekt. Tako da ako hoćeš da budeš jak, izdržljiv i zdravko... zašto ne može na Rafael Nadal da igra? Pa ne može, brate, kad, kr, kr kad jede Jaleševa. Ali on je i malo... Pa on je problematičan. Da vidio si na konferenciji za stampu, on se samo ono opce nega demon i on padne pod stop. I još i Asperger isto, Razumeš? on non stop. Razumeš, tako, se... tako da, tako da ovaj, jako je bitno da, da čovjek pazi šta jede, jede meso. Pa prijatelju, ti u soji imaš duplo više protiv da nego meso. Ali soja je GMO. Aha, znači ne valja ti soja, a ovi leševi mrtvih životinja koje, koji se hrane koštanim brašnom i ovde i ne znaš da li je GMO. Ali, ali, ali ja jedem soju 30 godina pa čini mi se da mi ništa ne folim. Možda će neko reći da sam čaknut što jedem soju. Ovaj, tako da čovek je pa na to bi biljoved, treba da bude fizički aktivan, da ide na vreme da spava, da pije vodu, da ne, ne konzumira ovaj, gazira, da piće alkohol. Koliko to istezanje kod Đokovića doprinosi njegovom uspehu? Pa u svakom sportu ti imaš u svakoj fizičkoj aktivnosti. Šta god da tre, ja, ja, kad sam išao treniran mačevanje ovde u Nišu. Ti, pazi, mačevanje. Razumem šta to Ti pre treninga imaš i stezanje. Znači, svi zglobovi moraju da se, da se razrade. Svi. To je pravilo u svakom sportu. Sad neki to ne primenju. I ti kad se dobro istegneš, kad se dobro zagreš, ti onda bolje funkcioniš. Tako da je to jako bitno. Ti si onda a, spremni za veći napor. Mislimš zagreješ sve zglobove, razgibaš sve zglobove. Tako da ovaj Novak Đoković tačno zna To ga, je, to ga je učio njegov otac, Srđan Đoković. Nije ga učio tamo onaj Pilić i ovi ostali. Pilić ga je učio neke tehnike i ovo ono koje... Ali to su sad tehničke stvari. Temelj je on dobio od Srđana Đokovića. I on ga je učio te fazone. I Novak se toga striktno pridržavao. Kao što se Aleksandar Malkenovski striktno pridržavao tih stvari. I on je poštovo proceduru. I ti kad poštoviš proceduru, tu greške nema. Ali on nije... On je kompletan igrač. On nije samo vojnik. On dosta i čita. On zna i jezike. On je baš vojvoda. Vidi, vojvoda sad zavisi iz koje perspektive. A, iz nebeske perspektive. Ti si vojvoda ako radiš na spasavanju ljudskih života. Najveći on je svojim primjerom kad je ono, on ujeo zatvor pokazao da ne samo to. to on je svojim primjerom i što se toga tiče sloboda izbora spasio mnoge živote on je svojim režimom iskrene, spasio mnoge živote i on je bog je preko njega znači bog preko njega uradio velike stvari ali ja mislim da Novak a, je uradio od onoga što mu je bog dao možda 5% on, on još 95%, mak, i više od 95% može da doprinese u spasavanju ljudskih života. Zato je bitno da se proučava život i delo ovoj Kosta Pećaca. Ali pazi, ti kad, ti kad, pole kako je Novak bio šikaniran od strane ovih bandita, zato što je a, se borio za istinu i pravdu. A pogledaj Vojda Kosta Pećanac. I to je primer. Znači, oni su a, šikaniranju Novaka Đokovića hteli da kažu. Ljudi, hoćete vi ovako da prođete? Hoćete, ovako, hoćete vas ovako da gazimo? Pogledaj kako je Novak čutao. On je čutao kao kad su Isusa iz, izveli pred Pilata. Isus se nije bunio, on je čutao sve vreme. On ošte nije odgovarao na od njihove optužbe. Razumiješ, ono, kerići i laju, razumiješ, dođe lav među miševe, ovi cijuče, evo, evo, ovi dođovi, ovi domaća obično džukela. Razumiješ, on ne obraća pažnje. Novak ošte s njima nije razgovarao. Ali ispade mu u toj situaciji najveći prijatelj, neko komu, mislim, do tad nije bio prijatelj, a to je Kirios. Problematičan momak koji je imao mošnice da kaže pa ljudi čovjek je u pravu šta ga dirate. A ovi koji su fini, oni su i pokazali pravo. Pa pole ti koliko imaš ti njih koji su ko bojage prijatelji Novaka Đokovića. I to je bio dobar primer da se vidi svi su bili u miši rupa. Niko od njih nije jednu reč podrške rekao. Jeste tamo neki teniser koji je 259. na ATP listi, on je izašao. Gde ja, su ovi svi teniseri? Gde su ovi svi glumci? Gde su ovi svi sportisti, pevači koji se slikaju sa novom, on... ja sam dobar sa dobar s Gde su svi oni da mu daju podršku? Nikomu nije dao podršku. Da, da, oni su mu neki političari iz sebičnih razloga, naravno. <kuh> A niko ti, i tu je on mogo da vidi ko su mu pravi prijatelji. To su se lažni prijatelji. Ali u tom, u tom poslu profesionalnog sporta ti tu nemaš iskrene prijatelje. Profesionalni sport je žabokrečina. I Ja bih da, da Novak to jednog dana što pre sazna i da uzme da se bavi nekim pametnim stvarima. Razumeš? Ovi on stvari. On je on igra sad iz Inata. A nije, to, nije, to, nije to dobar motiv, razumeš, da ti učestuješ u cirkuskoj areni, gde te svi, gde te svi tre... gledaju kao cirkuzanta, kao gladijatora, gde nemaš nijednog prijatelja, Evo taj, ta, to pitanje u Australiji. Tu se pokazalo da on nema ni jednog prijatelja. Pa koga je od tih ljudi koji su mu prijatelji ovo, da je izašao javno i dao podršku? Niko. I tu je, on, tu je on, ako ima oči, duhovni vid, ako ima da vidi komu je da, da, vidi kakva je to žabokrećna, ta ATP. I da uzme da se bavi pametni stvarima. On je uradio velike stvari, ali može da uradi još mnogo, mnogo veće. Jer u ovom svetu niko se ne bavi poslom koji se bavi ovoj da kosta pećanaca. Ali ako kreneš tim poslom se baviš, kao da Kosta Pećanac, onda trebaš da znaš da će da te zadesi, da su velike šanse da te zadesi sudbina Kosta Pećanca. Njemu su okupatori svo četvro dece pobili i njegov učenik koji je njemu bio uzor, koji je skido fazona od Kosta Pećanca, njegov učenik mu je zabio nož u leđa i bacio ga sa mosta u reku. Draža Mihajlović, ba to moj. I uzo njegov nadimak Čiča. I sad je Draža čita. Kakav Draža? Kletar. A moramo da shvatimo i Dražu i da je Draža imao najbolje namere, ali i on je obmanut. Vidi, put u pakao je popločan dobrim namerama. Draža je imao poziv Koste Pećanca i Milana Nedića. Nemo da ratuješ za engleske interese. Daj da spašamo narod. Jesu nas englezi, engleski kriminalci uvukli u rat protiv Hitlera. Jesmo trebali da budemo neutralni. I sad ti ideš dalje da, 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 da kopa... Evo vidiš da Nemci nikog ne diraju. Zašto ih? Nemoj da ih napadaš. Daj da se obračunamo s komunistima, razumeš, oni napadaju Nemca, ovi, ovi ubijaju narod. Ne, on sarađuje pet meseci s komunistima, po nalogu iz Londona. I Kosta, Kosta, Kosta ko je bre taj Kosta Pećac, on, on izdaje naređenje da, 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 da se svi povuku kući, da niko ne sedi u šumama. On se, ko je Kosta Pećanac? Pa Kosta Pećanac je tvoj uzor, buzdovane uči od starijeg pametnijeg. Ne, on je pametniji. I sad mi da stavimo na vagu da li je veću štetu napravio ili korist draža mogli bi da pričamo, to je, to je, to je vrlo, spasio on puno života u NDH i tako dalje, ali koliko je on štetu napravio time što je ratao proti Nemaca, oni se ubijali civila i tako dalje i tako dalje. On je bio možda i tas na vagi da engleski kriminalci pobede u, u, u drugosvjetskom ratu. Razumeš, ili je organizovao, napravio preko hed, skoro 1500 diverzija, napravio sprečio dotok oružja, opreme za sol i tako dalje. Tako da, on spašava engleske i američke pilote koji je danes puta bombarduju tepih bombama Beograd i grade u Srbiji. Ti njih spašavaš. Pa gledaj su ova posla, brade, oni vade oči, Hitler i Churchill, ne zanima te. Tako da, ako hoćeš da se baviš uzvišenim poslom, koji ti je Bog namenio, da spašaš ljudske živote koje ove da Kosta Pećaca, onda, onda računaj da postoje šanse da ti se desi ono što se desilo pravednom jovu, da ti sudecu decu pobiju i da tebe ubiju. Jesi spreman na tu cenu? Ako si spreman da budeš Hristov vojnik, da budeš Hristov vojvoda, Hristov vojvoda, ne ovo zemaljski vojvod. To Grand Slam i ovo te peta liga. Ovo što ti si na zdravoj hrani, što se boriš za slobodan izbor, skidam kapu, svaka čas. I zato ja kažem da je Novak Đoković najveći lekar prirodne na medicine. A, ja, dobro, oni, to možemo da gledamo da ih je on pobedio u njihovoj igri. Vidi, on ih je, ali ti možeš privredno da ih pobediš. Ali ti, brate, ljude, dovlačiš na njihove, na njihove razumeš reality programe. Pa ti jednog dana, evo i sada izađe Novak i da, da ti ispriča. Da se na Novak neće, neće zamariti. Da ne, neće Novak zamariti što ga spomenuo. On je, on je tao primer, ali možda bude bolji. Misli, ja imam dovoljno godina da mogu da budem njemu stric. Ovaj, ja ga volim i, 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 on, je, on je jedna svetla tačka. Bog u istoriji nikad nije radio preko savršenih ljudi, njih nije bilo. Mi sad uzmemo da analiziramo Avrama, da uzmemo da analiziramo Davida, Solomona, cara Jezekiju, za koga se kaže da je najveći judejski car u istoriji. Da uzmemo da ih analiziramo. Su... Ali čak i da nema manu, može da nastane mana ako se samo promeni perspektiva. Tako je. Znači, da kad ti shvatiš koja je tvoja misija u ovom svetu, a to je da učestuješ kao Boži saradnik u stvaranju dobrih ljudi i u spašavanju ljudskih života. E onda možda te si sudbina Vojde Koste Pećanca, ali možda te zadesi nešto druga. Da, da se preokrene situacija pa da Bog tebe iskoristi i da te upotrebi kao što upotrebi Mojsija. Kao što upotrebi Isusa Navina. Ne mora znači da ćeš da prođeš kao Vojda Koste Pećanca. Jednog dana će Bog da, da proslavi da digne iz groba Koste Pećanca. Ali možeš da budeš kao Isus Navin. Da Bog kaže, vidi, Isuse, Navino. To je ono što je s Izraelicim ušao obično zemlje sad da ćeš da uradiš to i to, ideš da počistiš satanist. Može i to da se desi. Isus najmanje je bio na raspolaganju Bogu. Bogu šta ti kažeš? Tako i mi treba da budemo na raspolaganju Bogu, da gledamo, da spašamo šta možemo da spasimo. Isključimo komentare, ovaj te proziva da si sendvičar, ovaj da si ovo. Ti radiš svoj posao. Tvoje, tvoj posao je da, da, da širiš jednu zdravu priču, Božju priču, da, ljudima, da seješ seme što kaže Isus. I zato je ova emisija jako bitna da ljudi čuju nešto pametno i da Neverju tom zvučniku sa zabrenog drveta koji kaže: "Va da, nema si budalama, šta te briga? Ma rob vidi, pa vidi kako te namiguje. Va da, ora." Ti kažeš: "Fala, lepo." Ja neću da budem u toj priči. Mene interesuje neke druge stvari. Tođelj, a kako objašnjavate srpski inat? Kako ga definišete vi? Da li to dobro ili loše? Šta je to? A to je to je loše kad ti nešto radiš da bi se budalama dokazivao. Ti budale ignorišeš. Znači Ti si, Ali ne, ti si brate lav. Ne la. mora nužno da bude u loše svrhe. Ajde, reci, reci mi inat u pozitivnom smislu. Pa recimo, za vreme okay. rata ljudi su iz inata spasavali svoje neprijatelje zato što su možda bili dobri ljudi. Pa nije to inat. Recimo, dođe deset nekih iz neke zemlji, krenu da šutiraju nekog tu, da, da ga maltretiraju i, i do pojavi se danas ti kaže stani, ne može. Ali to nije inat, to je... To je a, to je odražaj njegovog karaktera. Pa on... možda taj bio loš čovek, ali on je zinata zato što je zinata zato što ga ovi mučeva će da ga spasi. Da mu pruži pa da da gledaj, pruži. mi, treba, mi treba da se molimo za svoje neprijatelje. A, bilo je situacija, evo ti navišću ti opet primjer, ovaj Vojode Koste Pećanca. je bio, ne samo što je bio veliki čovek kao koji se žrtvao, nego je bio veliki ratnik i vojskovaća. Nije on samo bio dobar, ti njega u bici nisi mogao da pobediš. Šta pa je znao sve fazone? Ali pazi ovo, da, njega opkoli, njega opkoli jedan bugarski ovaj, a, a, vojvoda Jordan Sofijanče sa 300 ovaj, bugarskih komita. I oni ga opkale, a on je u tom selu imao pored sebe samo osmoricu boraca. Osam boraca. I on pošalje svog čoveka kod vojvode Jordana. I ovaj dolazi, kaže, šta je bilo, šta si došao? Hoćeš se predati ili da vas sve spalimo? Slušaj, Jordane, pozdravo da te voju da kosta pećanac ovako ti kaže. Jordane, da si munja nebeska, spalit će te vatra moga oružja. Dođi, pokori se sili. Pazi, zi, on ima osam boraca, ovaj trista. Dođi, pokori se sili. I lepo da razgovaramo. I da se sve lepo dogovorimo. Dođi s kim oćeš, sa oružjem ili bez oružja dajem ti reč da ti se ništa neće desiti. Ovo se smrzo, brate. Ti ko je vojvoda Kosta Pećati? I ovaj dolazi, izvijeni vojvodo što sam ja oprostio ovo. Sad sam ti poklonio život, nemoj, nemoj sledeći put da ti mene pozivaš na predelj, ti jasno? Evo ruka. Doviđenje. Ovaj ode, sazna Jordan da je ovaj imao sam borac i I napravi mu sa čekušu. Ovo je Kosta Pećanac, ima svoje izvednice, ne ide ono, ono, razumeš ko u, svadbo, u svatove truba, idemo, Ko Arkan i Cecil. Razum. Evo je. Arkan je mnoge živote ljudske spasio. Ovaj, i... Ovaj... I ovaj... I ovaj Alju kaže... Vojvodo, evo ga, Jordan ti napravio sa Čekušu tamo. Ono, gde to? I Vojvodo ide, razvojš poslo, oko napravi zasedu. Uvati na lupa ovoga. Jordane, šta sam ti ja rekao? A? Ajmo, 25 udaraca po, batina pozadnjici zadnjici svim ovim njegovim borcima, a ti, Jordan, Jordane, 50 udarac. Evo i sad ću da ti oprostim život. Znači, nije to inat. On, on je procenio da Jordan, koliko god je problematičan, da ima u njemu kvalitet, a to ti na, na, licu mesta procenjuješ, razumeš, kad imaš, kad si širokog formata. I on pokloni život, a, ali, znaš šta je, to nije inat, znaš šta je inat? ja sam ga loše definisao. Znaš šta je inat? Inat je nešto loše. Kad tebe neko, znaš šta je inat? Kad tebi neko kaže, vidi, Vovo, ti si jajara. Ti ne možeš sad ovu čašu rakije 50% alkohola da popiješ na ex. Ti si budala. Razumeš, te piješ neke ceđene sako, to piju žene i deca. Aj, popi ako si muškarcina. A ovde je njih 20. Ajde, Vovo, dokaži se, ajde. Vovo, junačino, ti si pravi srbin. Razumeš? I ti ono, šta je, ko ne može? Ja znam čoveka koji je tako bio u jednom zološkom vrtu, u zapadnoj zemlji jednoj, i sedeli su u kafiću, kafić ovako iznad kaveza sa lavovima. I on je za opladu, to je inat. E, ti ne možeš, ti se... Ja, ja, ovo, a ti, ovo. I sad ono će iz inata da on dokaže da je on bolji u, ne, u, nečem glupavo. On je iz inata za opladu skočio, on je iz trenera, znaš, on je skočio u kave sa lavovima. Ali snimio prvog noš, pošto je iz trenera, vidio da kako može da pobegne, ima tamo neke rupe na zidu, deci da suvati, bam, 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 ako ga lav napadne. I on je skočio unutra. Iz, izvuku živog lava. Ono lav, znaš ono lav? Lav ko lav. Razumeš, samo vidio tamo neku muvu, razumeš. On ne obraća pažnje, on naš džonja, razumeš. Međutim, šta je bio problem? Što je lavica krenula prema ovom momku. Krenula lavica, polako. I lav je vidio da će neko da mu smuva žensku. I kad je skočio, brate, na ovo, razumeš, ovo je uzad lako izazidi i pobegu. Ovo je bi ga pokidao. Ali ti iz ideš u, u, u jamu sa lavima. Znači, inat. Inat je, inat je nešto što te tera da ti ispadneš majmun, da bi, a, a on ti kaže bit ćeš muškačina. Izinata se ne radi. Mora da ti uv bude, uvek bude uključen a, mozak. Izinata da ja dokazujem budalama, razumeš da ja mogu više da popijem alkohola, da ja mogu više nemoralnih žena da smuvam, da ja mogu da vozim skupi auto. Znači, mi treba se takmičiti u tome ko će bude moralni, požetvovni. Razumeš? A najveći uspeh I kad možeš, kada će tvoja smrt da nekome spasi život. Razumeš? Kada bi moja smrt spasila jedan ljudski život. Viš kako satanisti, ne znam, pljuju po meni. I onda, to je, to je meni plus. Jer onda svako ko je razumio, kaže, gle, ovi budale kako ga obtužuju lažno. Oni meni praje reklamu, oni ovo ne znam, ali to je satanistička ideologija. Kad bi oni mene ubili, kao što su ubili Nebojško Krstiće, kao što su ubili Dragana Melešića Tapija, kad bi oni mene ubili, I da se zbog toga jedan ljudski život spase. Neko kaže stvarno su gadovi, brate ovi. Ja sam, ja sam mislio o mirljubu i to i to, ali sad posle ovoga što su radili i da se jedan ljudski život spasi mojom smrću. Ja je bio srećan. Naravno će Bog jednog dana ponovo da me stvori. Znači, mi treba da, mi treba kao Jov da kažemo, Bože, ti si dao, ti uzimaš. Kad, kad je, kad, kad su Jovu pobili familiju, on je rekao, gospod, dade, gospodu uze. Neka je blagosloveno ime gospodnje. Ja sam svaki dan zahvalan što mi je Bog dao decu. I što ja s njima mogu da provedem vreme. Ali ja znam da mogu sutra da osnajem bez te dece. Da mogu satanisti da mi uzmu dete. Da mi otmu dete. Da mi ubiju dete. Ja to znam. I ja sam na to psikički spremno. Ne da ja sutra plaču. Ja ubili mi dete. Ja. Pa Bog mi je dao. Pa Bog, Bog brina o toj deci. Ja se trudim da brinam o toj deci. Razumeš? Znači, mi treba da sve svoje resurse iskoristimo. Da, da budemo Boži saradnici u spašavanju ljudskih života. Jer sotona gori ovu planetu. I zato, ja kažem, Novak je uradio manje od 5% svojih potencijala. On je uradio, on je spasio mnogi života. Ja kažem, on je najveći lekar prirodne medicine, liko preko zdravog života, svojim primjerom, nije toliko ljudskih života okrenuo kao Novak Đoković. A zanimljivo što se politikom bave isključivo ljudi koji se ne paša Božje kazne. Pa vidi, ljudi se bave u skladu sa onim što znaju. Ljudi koji ne znaju za Boga. Oni veruju da kroz demokratiju može nešto da se ostvari. Jer oni za Boga ne znaju ti njima sada pričaš o teokratiji, to je koliko bi došao pre 200 godina na neku planinu u Srbiji i rekao ljudima, ljudi, može da dođe do izbavljenja od Turaka? Može. Bog može da nas izbavi kao što izbavio Izraelce u Egiptu kad je deset zala tamo pa ih odvalio pa crveno more. Oni bi ti rekli, što je lupa, brate? <laughs> što je priča? To je koliko bi ti sad rekao da ljudima pre 200 godina pričaš o dronovima, o avionima, o krestarećim raketom. Oni znaju sablje, puške, neke krš, krljave, razumeš <laughs> znači ti kad ljudima pričaš koji ne znaju za Boga, da postoji tvorac koji je izbavio Izraelice iz Egipatskog rosta, mi imamo arheološke dokaze, istorijski dokaze, medicinski dokaze. Ovo su samo neki delovi, ja, ja imam jedan na mom YouTube kanalu Arheologije i Biblija, koji potrđuju svako slovo Biblije. Razumeš? I kad ti znaš da postoji tvorac, ti onda sve drugačije gledaš. Ti kada znaš da postoji tvorac i onda znaš da je demokratija najveći izum Sotone. Demokrat, demokratska država ti je jedan konc logor. Ti si u drugom svjetskom ratu imao konc logor da su ljude nasilno odvodili i ubijali. Demokratija je konc logor сами da ti pozivaš ljude da sami dođu u konc logor i da sami sebi oduzimaju život. To je najviše oblik manipulacije. Vidite kako je lepo u gradu. Imate ovde bolnicu, vrtić, jaslice, pozorište, utakmica, dom zdravlja, bolnica, prodavnica. Poz... Zološki vrt, sve ti je tu na, na tacni. Kao da koristimo sve u jednom danu, svaki kako dan. Tako je, pogledajte kako je to. Evo možda, zašto da se mučiš? Evo imaš besplatno, razumeš, besplatno vr... jaslice. Besplatno vrtić. U stvari on ti kaže, daj mi tvoje dete da ti ga uništim. Za džabe. I ti mu da. Kaže, Miraljube, pa moje dete je bilo zdravo dok nije krenulo vrtić. Pa prijatelju, pa znaš tamo kako sve dolazi od udedišta, jedo i ovo. Ali pa moram da vodim, ne mogu, ja ne mogu, kako ja i žena radimo u fabrici, imamo tri ne možemo, nema kod labline od detetu, moji roditelji, ništa da intelektne. Ali on te navuka u konclogor. I, ti, i sad ti izlaziš na izbore, razumeš, gde ćeš ti da glasaš ko će da bude upravnik u konclogor. Možete da bežiš iz konclogor. Ti glasaš ko će da bude upravnik u konclogor. Razumeš? I onda ovi isprani mozgovi koji su sad i u penziji, koji su sve vreme bili u demokratiji, Oni su ti najrevniji ovaj, glasači. A kada smo u istoriji imali primere da je vlast zaista bila dobro po narod? Najskorije? Najskorije pre šestog godina u vreme cara Dušana. Pre toga mi nismo, pos, posle toga mi nismo imali slobno, mi posle da toga nismo imali nikad državu. A da li je istina da u Dušanov zakonnik prva stranica nije prevedena zato što piše da je to malo izdanje, sažeto? Vidi, a, nema mi šta da, da se bavimo da li je prevedena ili nije prevedena. Dušanov zakonnik je kopija zakonopravila Svetog Save. Znači, on je samo iskopirao zakonopravilo Svetog Save i malo ga obličio. A ti ako zakonopravila je sačuvano, dušano zakonik, očigledno imamo fragmentano, ne imamo ceo, ali to je potpuno nebitno. Mi imamo ceo dušano zakon, imamo ceo zakon Svetog Save, znači zakonopravilo je sačuvano. I dušano zakonik, i, i zakon leke dukađina, i svi kasni zakoni se oslanjaju na na zakonopravilo koji se oslanja na sveto pismo. Nije idealno sveto pismo, imaš tu nekak malih ostupanja, ali to ti je taj zakon svetoga save. I, i tad dok je bilo morala, a, tad smo mi, zadnji put smo mi imali slobodnu državu u vreme cara dušna, posle toga bi više nikad nismo imali slobodnu državu. Sve vreme njegoš, njegoš je za svaku odluku mora da pita ruskog cara. Austrijanci okupiraju ovaj, Bokokotorsku i, i razvojaš Bokotorski Boko zaliv, Kaže ruski car, moraš da se razgraničiš sa Austrijom. Kako se razgraniči na moj, moju teritoriju, kaže, moraš. I on se razgraniči sa i dobija orden od ruskog cara, razumeš? I се se na Cetinju dobio vladika, orde. on se uopšte tome nije radovao. On je morao, zato što je ruski car, to ti ko sad oni tebi kažu, moraš da se razgraničiš sa Kosovom. Nema oćeš neće, što je rekla Velika sila ende. Inače te pustimo niz vodu, komi loševića. Knjaz Danilo oslobodi žablja Kotoraka. Samo nas zove ruski car, nije bio telefon, ali poslao kurira. Kaže, bre, kako ti bre, mi smo tu, imamo dobre odnose s Turcima, tu s njima pregovaramo, ti zauzima žavlja. Pa znaš, oni su huškali tamo piperima, davali novac da ih pridobiju za sebe, pa smo išli da im se osite. Alo bre, po povlači vojsku, s... ja Danilo, mora da povlači vojsku sa žavljaka. A posle prvog rata kad smo šta? srpski grad Skadar morali da vratimo, to je takav poraz bio? Pa ne samo Skadar, a šta je bilo u Balkanskih ratovima? Kad, kad je kad Albanija je bilo oslobođena, morala da se vrati, oni su formirali, Austrugarska formira u staroj Srbiji državu Albaniju. Tako oni formiraju sve države. Tako oni sve države formiraju, tako su formirali i Srbiju. Na Belinskom korunu smo, mi smo tako formirani. I onda, je, I onda je knjaz Milan bio nezadovoljan, pa je prešao na stranu Austrugarske, razočarao se Rusi. Pa su onda Englezi finansirali Karadžorđiće, pa su roknuli Obrenoviće i razumeš, mi smo sve vreme okupirani na teritoriji i mi smo i u Prvom svetskom ratu i u Drugom svetskom ratu ratovali za tuđi interes. A mi po pobedioci. Kaki, šta smo mi pobedili? Sve nam je bilo gore i gore. Strani faktor nam postavlja ljude. I šta je funkcija okupacijnog upravnika, upravnika konslogara u, de u demokratskoj državi? Da kupuje mir. Dokle god se kupuje mir. Ja i ti možemo da snijemo emisije, možemo da živimo na selu, Jeste da će da te pljuju, da ovo, da ovo, da će da te hapse, ali vrate, to je sad improvizacija. Ali, kako mi problem da rešimo? Širimo zdravu priču, pričamo ljudima da postoji opcija rešenja, a to je ono što je Bog uradio u istoriji za vreme Mojsija i kasnije za vreme izraelskih careva, da Bog može da brani svoj narod. Čovek koji ne zna sve to pisno i koji ne zna istoriju, on je kao guska u magli. I to ti je jedina nada. Nemao mi problem sa nekim političarom, sa nekim sudijom, sa nekim novinarom. Oni su samo tu instalirani. Ja sam tamo dok sam bio teista, 80 i neki, ja sam pravio planove da roknem tuđmana. Ja sam pravio planove da razumeš, on dolazi tamo na doček nove godine da idem da ga roknem. Znači ovako izgleda za verenike. <laughs> razumeš, ja sam bio dijabola. I šta bi ja time dobio? Oni, oni imaju tuđmana da koliko hoćeš, brate. Tuđman, tuđman je soft varijanta. Mogli su da stave nekog mnogo gore. Ali tako razmišlja neko ko ne zna za Boga, ko je ispran mozak. A mi imamo sad problem koji se istorijski uvek ponavlja, što ste rekli da brinemo za narod, velike sile odlučuju. Kosovo i sad da se dogovorimo zajednica Srpskih opština da dobijemo taj neki sever i da budemo super srećni sa tim. Pa prijatelju, mi nemamo slobodu u Srbiji, a mi da pričamo o, o Kosovo. Pa svako od nas može u svakom trenutku da bude uhapšen od strane međunarodnih kriminalaca. Njihovi mediji u Srbiji mogu lažno da top tuže ko Miku Aleksića. znači, bra... to je dobro bra... mazanje očiju. Pa, to je mazanje očiju, razumiješ, mi se bavimo Kosovo, pa što se mi ne bavimo Srbijom? Mi, mi ovde nemamo, ovo, mi ovde nemamo slobodu. A mi se bavimo Kosovo. Kako mi da pomognemo u Kosovu kad, su, kad smo mi neslobodni? I onda pričamo kad se vojska na Kosovo rati. Pa li imamo vojsku u Srbiji? I imamo. Pa što nas vojska u Srbiji ne zaštiti? Pa ne možda nas zaštiti. Kako nas zaštiti? Kad smo mi okupirali teritoriju. Moraš da ćutiš i da trpiš. I da se povezuješ sa Bogom. I da se moliš Bogu da, Bog se, da se Bog umeša od tog ljudske istorije da nas izbavi. Šta mi Da mi dižemo usnak? Pred koga dižemo usnak? Pred NATO ja pakta. da nas pale, brate. To su jevreji pokušali da rade protiv Rimljana, pa su ih odvalili, pa su ih sve protrali. Svaki put kad ti izviđeš ustanak protiv okupatora, oni te protraju. Kako su Srbi protrani stare Srbije? Oni sarađuju sa Austrijancima kraj 17. početak 18. veta. I Austrijanci ratuju protiv Turaka, koriste Srbe kao topovsko hrano i onda Turci ove, razvale, ovih Turci posle potpišu mir sa Austrijancima i Turci za osvetu uzmu pa sve Srbe protraju. I stare Srbije. Kako su Srbi protrani ove, sa Kosova? Isto ratovali protiv NATO pakta. Kako su, ratovali, kako su protrani iz krajine odavde? Ratovali protiv jače sile. Znači, u Brni okreni moramo da počnemo prvo od sebe, da, da oslobodimo gradove. Treba prvo sebe to da oslobodiš. Sela pa gradove. Prvo trebaš sebe da oslobodiš. Da ne budeš narkoman, uličar, kurvar, razbojnik, huligan, razbojnik. Da kreneš prvo od sebe. Kad sebe dovedeš u red, viši nivo je da kreneš da stvaraš porodicu. Jer kako ćeš ti da pozitivno deluješ na druge ljude ako ti nisi ispravan? Ti ako hoćeš da budeš Boži saradnik, Boži vojoda, ti moraš da, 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 budeš carski sin, da budeš predstavnik Boga na zemlji. Ali imaju plan da dovedu ovde recimo 300, 400, 500 hiljada nekih obojenih. Mogu da rade što hoće. Oni mogu sve nas da iz Srbije. Kao što su protrali... Kako da se ponašamo ako znamo tu informaciju? prijatelju, ti kad spomenuo si te obojene, odnosno ljude, te mučenike koji su izmanipulisani, gde će ti ovaj, paćenici da dođu? Pa, s obzirom... Hoće da dođu na planinu? Hoće da dođu u raču gde je Vojvoda Kosta Pećavac? Ne. Pa gledaj, oni trče. Oni čak da dovedu tih 300.000. Znaš gde će oni da odu? Oni će svi da zbrišu preko granice u Nemačku. Njih ne interesuje zdrav život. To su ljudi koji su otrovani televizijom i medijima. Ih znači, ne vi mislite da čak i ako dođu oni i budu uslovljeni da budu ovde, oni će hrliti da idu u grado? Pa, Niko do... nije lud da ostane u Srbiji. Oni ako dođu u Srbiju, pa pazi, u Srbiji je najmanje loše da se živi. Ti ko život u Srbiji sa zemljama na svetu. Nigde. Pa oni gledaju kroz pare, ne gledaju... Oni gledaju oni... to kroz dojive. Ali pazi, kakva je razlika između tih koji će do... ovde da dođu i ovih diabolika što žive u gradovima? Ja ne vidim neku specijalnu razliku među njih. Ja živim na selu, ja znam da oni neće doći u selo, njih selo ne zanima. Oni ako dođu u Srbiju, oni će živeti po gradovima. Njih interesuju gradovi, njih interesuje lova, kriminal, ovo ono. Jer oni da su pametni, oni nisu to neke izbjeglice, to nije dolaze porodice, nego dolaze sve mladi ljudi koji su vojno i radnosposobni. Ne dolaze porodice, razumeš, muž sa ženom, petro, dece, pa razumeš, ne, to su sve ono neki muškarci koji su izmanipulisani, kojima je rečeno, e, evo ti, evo ti 10.000, 20.000 dolara, Idi tamo, razumeš, idi na zapad tamo, razumeš, oni će morati da te prime, ovo, ono, ti si imigrant, bla, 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 razumeš, Auslender. Njih, njih ne intervi... Oni, ako dođu u Srbiju, oni neće da dođu na selo, oni neće da dođu, razumeš, ovde gde da ja živim ili gde da živi Kosta Pećan. Znači, kriminal, prostitucija, droga u gradu, će a da... Srbi će da budu na selu, a je... neko u Nemačkoj će da bude. Tako ti je bilo posle Kosovske bitke, kad je Srbiji, iako su dobili Turke na Kosovu, a zvanječa istorija uči na, ovaj, da smo izgubili, Srbi nisu mogli da se održaju jer je bila nesloga. Jer srpski velikaši nisu hteli da na Kosovu je knez Lazar imao podršku samo uh, Vuka Brankovića, koga sad proglašavaju izdenjikom, a on je u stvari bio najveći junak. Samo zato što nije pogina. Ovaj, i, kne, I kralj Tvrtko je poslao jednu manju jedinicu sa Vlatkom Vukovićem. Da su, da su Srbi bili složni, Turci nikada ne mogli da dođu. I onda kad su Turci zauzeli zbog srpske nesloge, mogo si da se potrčiš, ili si mogao da odeš u planje Crne Gore gde je sloboda. I ovi koji su otišli, oni su došli u Crnu Goru. Kako, kako, nisam znao za te se u Crnu Goru. Da, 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 Mislim, znam da nisu posle Turci kosovske, voljeli zbog onih brda. Posle ja, da, kosovske bitke, one je želeo, sva vla svi ti intelektualci, mislim intelektualci te intelektualac u moralnom smislu, nešto su bili, bili su oni svi pismeni. Ovaj, oni su svi pobegli u planine da bi sačuvali slobodu, da bi sačuvali identitet. Orog, gnezdo, vrh Timora, vjer, slobodu u ravnici nije. I oni su se naselili na tim planinama i tu su čuvali svoju slobodu. I zato su ti Crna Gora, Hercegovina, Dalmacija, taj deo Albanije, Kosovo, to su ti najkvalitetniji ljudi. Razumeš, koji, su, koji su baštenili iz generaciju u generaciju slobodu. I tu vrlo visoke moralne vrednosti. Jer nisu hteli da se prodaju za lagodan život. Čuvali su svoje dostojanstva. E to ti isti model koji mi danas treba da imamo. Da napuštamo gradove, da čuvamo svoju decu, da čuvamo dostojanstvo, da otvoramo naše škole, da, da, da radimo na ono što je radio Sveti Sava, ono što je radio Njegoš. Njegoš je otvarao škole. I on je slao svoje... Kaže, gle kakvi su ovi Njegoševi sveštenici, govorili su ovi latini. Kaže, gle kakvi su ovi sveštenici, kaže, svi, kaže, di... svi obučeni ko običan narod, mesto da idu u crku da se mole. Oni, kaže, krstare, naoružani po selima, zavode red. Te pop drži ovde Bibliju, ovde sablja, ovde puška. Ide uči narod moralu i zavode red razumeš? I bi znao se red. I onda posle Njegoša došao Zeko Mali, knjaz Danilo, njega ne interesuje. Moral, religija, i onda kreće sunovrat, razumeš, Crne Gore, uvodi porez, poče da maltretira narod, i življava se, na kraju je i završio, kako je završio, ubili su ga, ili bio banditi razbojnik, Znači, razlika između Srbije i Crna Gora je to što je Srbija bila okupirana većina vremena, Crna Gora ne toliko tako, i, nisu mogli da se tako, dogovore. Tako, tako. Ti je opoleti kad je, kad je cela Crna, kad je cela Evropa bila pod Turcima. Ti si imao u kućima Medunska tvrđava. 168 godina nisu mogli Turci da zauzmu Medunsku tvrđavu. Na 12 km od Podgorice ne mogu da zauzmu. Haj, probaj da dođe gore u planinu, bato. Njih 300 možda ratuje protiv 100.000 ljudi onim kršćevima, ono. On no, možda... baci ciglu, ubije dvojica. Ma, ede, je, vato. <laughs> Jednom su se zaletili 1688. da zaozmu ovaj, Medun i na Malom Orljevu su ih sve pobacali. Turci su sami skakali sa litice 300 metara dole u smrte da ne bi... Medun, jel to ima veze sa ovim Medinima, Špancima što su došli u, u Crnu Goru, što su naselili? Pa možda su oni neki Srbi koji su otišli u, u, Španiju, ovaj, oselili se za bolji život, ali nema, nema veze sa tim ovaj Medun je ovaj još iz antičkih vremena Aha. grad koji je postojao, ali je poznata ta Medunska tvrđava. Ovaj u kućima i ovaj tako da oni su u planini i oni su živeli skromno, ali su imali slobodu. jaku porodicu. E to ti je ovo. Ti izađeš iz sistema, živiš skromno u prirodi, na selu, ali imaš slobodu. Imaš svoju porodicu, imaš prirodu. Imaš hranu koju ti proizvedeš. Znaš, i, i, i čuvaš ono što je najvažnije, to je dostojanstvo. Da si carski sin, da si Božje stvorenje. To trebaš da čuvaš, a ne ti da učestvuješ u njihovim goveđim takmičenjima ko će da bude destruktivniji. Jednog dana, spomenjamo Novaka Đokovića, ali ja mislim jednog dana, Novak je pošten molak, da on izađe da ispriča šta je profesionalni sport. Koliko je on puta bio povređen, i sad povređen 100%. 100%, 100%. On, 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 nije, on nije zdrav 100%. Stop, ti nemaš profesionalni sport. Ne može posle toliko godina nikako ne, da bude ti, zdrav. Ti ne možeš da budeš profesionalni sport i da budeš zdrav. Profesionalni sport i uopšte sport je nešto što je nezdravo. I Vladika Nikola to najlepše kaže kad kaže da su a, sport i fizičko, kad su, kaže kad su sport i vaspitanje zauzeli mesto fizičkom radu. Zdravlje nacije u naglom opadanju. Najzdravija aktivnost za čoveka je rad u prirodi, fizička aktivnost. Bašta, voćnjak, njiva, ovo ono, priroda, cepanje drva što si Mišić Uvek je u kafani bio najjači lik, ono što radi na selu, ono što da, o, šestoricu koju, ne, bije sam. Da, to ti ko Nemanja Majdov koji trenira na selu, izloči i balvan iz potoka. I on dođe tamo na parter, sa ih, sa ih, sve ih pobaca. A ovi pumprđi u teretani, ono, razumiješ? Ima jedna država koja, kao da se ne graničimo sa njom, zove se Rumunija. Zašto je ona nama i politički, i ni na koji način nije interesantna, pa ništa ne znamo o njoj? Pa zato što se to ne uči. U Rumuniji su nekada Srbi živeli. To su bili, to je bila, međutim, tu se, tu se izvršio jedan duhovni genocid nad tim narodom kojim je promenjen identitet, kojim je nametnut romanski jezik. Razumeš? I sa njima se manipulisao. Oni su bili glavna bezinska pumpa za Adolfa Hitlera za vreme drugog svetskog rata. I zato su ih i, i, i primili u Evropsku uniju. Oni su i za Srbije 50 godina. Isto kao i Bugarska ali oni su moralno podobni. I on svetu ti ako hoćeš da se ekonomski razviješ, odnosno da dobiješ pozemice, ti moraš da si moralno podoban. Što si više moralno podobni, odnosno što si nemoralni, to će da ti daju više pozemice. Znači... Ali zašto nikad u Srbiji nije bila vest šta se nešto desilo u Rumuniji? Zašto je totalno nama nebitna to država? Jel nama samo bitno neko s kim smo ratovali? Šta? Pa nema, ni, ništa se tamo ne dešava. Sad mi a, a, a oni on, se time ne bave jer mi sa njima nismo nikakvom sukobu. Tamo ništa, oni su, Rumuni su legli na rudu. Tamo, mislim, Rumuni su dolazili kod nas da rade kao najamna snaga, isto ko, ko iz Albanije što su dolazili da, da rade. Tako da, ništa se značajno, Rumunija, Moldavija... Dobro, Moldavijom se ne graniče malo jer... Ali Rumbunija Moldavija ti je te to... deo te teritorije isto, a, razumeš, znači. ali to ti je, mi time... Razumeš, n, nemaš ti nikakva značajna dešavanja u Rumuniji, Da ima neki nemoral u Rumuniji, onda bi se, to bi naši mediji pisali, ali u Rumuniji narod, ono, lego na rudu, ništa se nemoralno ne dešava. U Mađarskoj ima ovaj, onaj Viktor Orban, on tamo kao nešto talasa, razumeš, dobar glumac, pa on kao nešto talasa, pa onda njega spominju, razumeš. I tako ako se pojavi neki lik koji je ovako, ovaj dobar glumac i ovako pravi neke egzibicije, onda njega spominju. Ako se, ako se ne radi ništa nemoralno, njega neće da spominju. Pa dobra Rumunija država za život. Pa, znaš šta, mislim, oni su okupirani, onako, sirotinja, mislim, dober. Pa bolje žive od nas, mislim. Ma u šta oni žive? Oni uopšte ne žive, ne žive u nijednom, u nijednom aspektu, on, znaš kako ti je to, Rumunija ti je, ja sam tamo radio doktorat, pošto su me ovde zabranili, da Rumunija ti je, ko Srbija pre 30 godina. Tako ti da dođeš da vidiš njihove puteve, da vidiš njihove gradove, da vidiš njihove stanove, Znaš kakvi su njihovi stanovi? Ima novih stanova, ali ogromna većina ljudi živi u onim stanovima, komunističkim. komunističkim, razumeš, onim, razumeš, ono, kad uđeš u u zgradu, ono, smrad da zapušiš nos, razumeš. Centar grada, tu gde da žive ovi kriminalci, ovo, ono, razumeš, mislim, žive na kreditima i ovo, ono, to ti je generalno beda, razumeš, gde tamo da su, tamo, ošto se ne živi, mislim, tamo kad dođe neko iz Srbije, kod da je došao Amerikanac, oni tako nas gledaju, razumeš. Tako da u njih, su, u njih su moralno razvalili. Ovaj, najbolje se živi tamo gde su moralni ljudi. Znači, tamo se najbolje živi. Po meni najbolje zemlje za život su Saudijska Arabija, Ujedinjeni Arabski Emirati. Tu gde su muslimani. Tu se, najbolje, tu se najbolje živi. U Srbiji se najbolje živi u Novom pazaru, u Tutinu. Jer su tu najbolji ljudi, najmoralniji ljudi. Razumem što su ljudi koji, koji, koji baštine visoke moralne kriterijume zahvaljujući Mufti Zukorliću koji je tu radio veliki posao. Da, da je Mufti Zukorlić nije radio posao, Novi Pazar bi bio kao Istanbul. Iako u Istanbulu su visoka, visoki moralni kriterijumi i tude gde, su muslimani, oni imaju njihove verske vođe mnogo više rade na pitanju morala. I Zašto njihovi... Te... ubijem Zukorlić? Molim? Zašto ubijem Zukorlić? Pa ne znam ja, ovaj, meni je sumnjiva njegov smrt, da li ubijem ili nije, ne znam. Ne mogu sad ja da tvrdim, ja nemam dokaze, ali mi je jako sumnjivo to kako je on, ali on je bio neko ko je pričao moralu, ko je pričao o pomirenju. On je bio tasna vagi da se obori Milo Đukanović, jer njegov poslanik je bio u u toj koaliciji ura koja je bila tasna vagi, tu kod Ritana Bazovića, jedan od tih poslanika je bio iz njegove stranke Pravde i pomirenja, koji je bio tasna vagi. Tako da se on mnogima zamerio. znaš, on se mnogima zamerio Da li je umro prirodno smrć nije, meni je jako sumnjiva njegova smrt, ali ne mogu sada da tvrdim jer nemam neoborive dokaze. Pa da tvrdim, ali mi je sumnjivo. Ali to je nešto očekivano. On, je, on, je, on nije hteo samo da bude verski vođe, ali vidio da kao verski vođa ne može, nema velika ovlaštenja i zato je ušao u politiku. Oh, to ti, na šta ti je politika? To ti je... Ja, I, to ti je jezero sa krokodilima, razumiš? I onda ti kad uđeš da se baviš demokratijom. Ja sam prošle godine na nagovor ovih klinaca koji me prate, krenuo da skupljam potpise, oni su krenuli da skupljaju, ja sam to podržao, da se mi kandidujemo, da izađemo na izbore prošle godine. Ja sam za tih meseci i pol dana što smo skupljali potpise, mogu izbliza da vidim jedan deo kako funkcioniše demokratski sistem, kakva je to žabok rečina. Ja kako sam... ste skupili potpise? Pa mi smo skupili negde oko 900 potpisa, koje smo dobili od ljudi, koji su ili poslali poštom, ili lično došli da se potpišu kod notara, a imali smo oko 12.000 ljudi koji su se javili da bi dali potpis ako im dođe notar na noge kući pa da se oni potpišu. Znaš, pošto imali smo neku opciju da napravimo neku A, pošto su ljudi lenji, njih mrze, razumeš da, razumeš, oni, e, bravo, miroljubi, ali neće mrzi ga da ode do notara, da overi i da pošalj, to mu je teško, i da, poz, i da uzme da angažuje članove porodice. Bilo je takvih, ali kažem, mi smo skupili ukupno 900 potpisa, ali smo rekli, pošto su neki momci se ponudili da naprave kombije i da angažuju notare i da onda idu po gradu i na adresa dolazi da se ovi potpisuju razumeš. I onda smo mi ovaj, rekli da mogu da se jave i da pošelju svoje podatke i imali smo 12.000 njih koji su se tako prijavili, poslali podatke na SMS, na ovo ono, imali smo taj spisak, ali nismo mogli da ih overimo jer jednostavno oni nisu hteli da, da dođu na mesto. I ja sam vidio tu mnoge stvari kako se tu manipuliše, šta se radi sa tim potom. Ja neću o tome da pričam, to me ne zanima, to je koliko bi sad pričao šta se radi u javnoj kući ili razumeš negde u swingerskom klubu i ovo ono. Zahvalan sam Bogu što, što, ovaj, što, što nismo izašli na te izbore i što, i što ovaj, nećemo biti deo tog težabokrečine koja se zove demokratija. I to me još više približilo tom konceptu koji je Isus govorio. On se uopšte nije bavio rimskom državom, on se bavio poštiju, vlast. I bavim se pavetnim stvarima, promovišem pametne stvari, radim pametne projekte, radim posao koji je radio Vojda Kosta Pećanac. Kako bi izgledao rad Isusa i Muhameda da su živeli u isto doba? Pa isto, svako bi radio svoj posao. A... Da su bili ortaci, sabornici? Pa znaš šta, Isus se nikome nije nametao. On je, on je pričao s ljudima koji su želeli s njim da razgovaraju. On, nikome nije, on jedino gde je dolazio da pravi red, to je kad je došao u svoju kuću, kad je došao u svoj hran. Onda ih je tamo razjurio, razumeš. Inače, on ovako, on se nikome nije nametao. On je išao samo tamo gde da ga, ko Milomir Miljanić, poznati pevač, idem tamo gde da me vole. Tako je Isus radio. Znaš, ide tamo gde da ga vole, gde da ga ne vole, tako i ja. I da, naš, ja sam to, to naučio, znači. Imam tamo neku familiju koja mi je bliska i ako njih nikad ne idem, jer nisam tamo dobro došao. Imam tamo neke ljude koji su, smatraju se da su ono otpadnici u društvu, pripadaju nekim narodnostima koje nisu popularne. Dobri ljudi, a ja ljudi gledam po karakteru, tako Isus, Isus gledao ljudska srca, što kaže u Bibliji, Bog ne gleda ono što čovjek gleda, čovjek gleda ono što je spolja, Bog gleda na srce, da je neko dobar čovjek. Tako da, Muhamed je radio svoj posao, eto, njegova religija danas je A zašto su oni moralni? Šta je ključ njihovog boljeg moralnog stanja od našeg? Pa više se drže tih instrukcija koje je Bog dao. Znači, a, oni se drže bolje onih instrukcija koje su pitanja vezano za stvaranje dobrih ljudi. I što se tiče higijene, i što se tiče porodice, i što se tiče svega onoga što je najvažnije za stvaranje dobrih ljudi. Muslim, oni su jedini koji ne konzumiraju alkohol. Imaju neke redke, male, neke protestantske verske zajednice koje se zalažu za nekonzumiranje alkohola. Muslimani ne alkohol, paze šta jedu, njihove žene su pristojno obučene, razumeš, ulažu u porodicu. Jevreji ulažu više u porodicu, ovi religiozni, zato što imaju svoje škole. Jevreji imaju samo svoje srednje škole. Nemaju svoje osnovne škole, osim u Saudijskoj Arabiji. Te su odvojno devojčice i dečaci. Tako da, ali muslimani su na, među, među najmoralnim narodima, zato što najviše ulažu u te vrednosti koje je Bog zapisao, koje je Bog dao, i zato su najviše i napadani, i omraživani, i prikazivani da su ovaj, retrogradni, da žive u kamenom dobu. Ja, se, ja znam kad sam bio u Dubaju jednom poslom, koliko mi je bilo prijatno tamo među tim ljudima, znači, muslimanima, znači, re, disciplina, zna, ima zakon, brate. Ne kažem da tamo sigurno ima nemora, ali i tamo nešto se mulja se i radi se. Ili kad dođem u Novi Pazar, ta lepota. Oni ljudi, to je, Do, ideš, uđeš na glavnu ulicu, brate, ne, 300 kafića, u nijednom nema alkohol. Ne interesuje njega lova. Nema i Coca-Cola od skoro, od kad je krenuo ovaj rat. Ne znam, ne znam, ne znam to, ali znam da alkohola nema. I lepota, sediš u kafiću, piješ ceđenu pomoranđu, limonadu, nema, nema pijanica. Milina, lepota, žene pristojno. Ima i tamo neki koji su onako idu obučene, ali uglavnom su žene pristojno. Bude ti toplo oko srca kad vidiš ženu, razumeš, kao neke kao naše bake što su nekad bile razumješ kad gledam one slike ovaj pre drugog svjetskog rata i tamo prvi svetski rat kad gledam kako su tako su naše žene bile pristojno obučene ona svoju lepotu čuva za svog princa za spavaću sobu najlepša odeća koju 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 žena može da obuče to je stid razumješ što su bile žene ovo da su krokodili dinosaurusi čudovišta što ih zove ovaj, jedan predatori Amerikanci su naštampali nekoliko triliona dolara i za nekih godina dana će se videti posledice toga. Vi ste bili tamo i sad, šta mislite, kako će izgledati ta kriza s obzirom da oni nisu snalažljivi tako kao Srbi? Kao Amerikanci? Da. Pa nije poenta da oni budu snalažljivi. Amerikanci su ovce za klanje. Znači oni koji štampaju... Kako će izgledati to klanje? Do... Piše ti u Bibliji. I da ne čitaš Bibliju, možda pretpostaviš. Rat, glad, pomor. Ti danas imaš ratove koje oni izazivaju, kriminalci svetski. Ne možemo da kažemo sad amerikanci. Amerikanci su narod s kojim se manipuliše. Postoju američki kriminalci. Ti da bi bio kriminalac i da bi bio deo kriminalne bande, on te ne pita da li si ti poreklom Srbin, Francus, Meksikanac, aboridžin, Nego da li prihvataš taj satanistički sistem vrednosti? Znači, rat izazivaju ratove širom sveta, to oni sve izazivaju, oni kontrolišu jednu i drugu stranu. Glad, da svakoga dana 40.000 deca umire od gladi. Znači sve će im se vratiti. Kome? Tim kriminalcima? Pa ne, narod će da strada jer je narod izabrao da živi pa, po gradu. kao što će da strada i ovi u Beogradu. Kakve razlike imeđu ovih u Los Angeles su i u Beogradu? Ovi u Beogradu još imaju nekog na selu, možda će da se izvuku. A ovi u Los Angeles? Tamo na selu niko ne živi u Americi. Mislim, žive tu ovi Amiši u državi Utah. Ne, ne Amiši, nego ovi, kako se zove, ovi mormoni žive Oni žive na selu i imaš tamo, ovaj, u Pensilvaniji žive amiši. Oni žive na selu. Ovi drugi niko, ko živi tu redko, ko neko živi na selu. Žive ovi, ovi krimosi, a, u gradu radi biznis, a na selu žive, ima baze, novo, nema baštu. On se hrane iz prodavnice. On će isto da, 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 on će sutra crknut gladi. Ti ako tri dana donosiš robu u samoposluge, samoposluga je prazna. Pa tri dana ako nosiš džubre u problemu si. Tako je. Znači, rat, glad, pomor. Mi imamo iskustva to da se sve danas radi. Pomor, razumiš, izazovujem epidemiju, ovu, onu, mogu da rade šta hoće. Tako da, oni ti spremaju likvidaciju, oni spremaju satansku žurku, krvavu žurku, to što oni rade u svojim satanskim hramovima. I narod ide u konc logore dobrovoljno. I sad su satanisti krivi. Pa nisu satanisti krivi. Nije zmija sa, nije Sotona kriv što su se ljudi pobunili. Sotona te vabi. Dođi u nas plav, vidi kako zgodna ovo ona. A kad, ti biraš, ti biraš. Kad smo kod Sotone, iza vas postoji jedan dokaz Sotone. Šta je to belo? Ja nisam sam da verujem kad ste mi rekli. Pa, pošto ja bavim arheologijom i, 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 geologijom i tako dalje, znam na osnovu istorijskih izveštaja da da ovaj, postoje gradovi u, u Bibliji koji su opisni koje je Bog uništio u vreme Avrama kad je Sodom i Gomor i još druga tri grada kad su uništeni. I, i postoje arheolozi koji su tamo bili i pronašli su te sumporne loptice jer u Bibliji piše da je padao vatra i sumpor sa neba i spalili ti gradovi. I ti iz satelitskog snimka možda vidiš tačno fleke. I ti kad dođeš u Izrael, ti vidiš tačno ti lokaliteti da su gradovi, da je druga, drugačija geologija u odnosu na ostalu geologiju. Ovo je neki konglomerat, a ovde je gips, koji nastaje kada se konglomerat izloži vatra i sumporu. I onda sam ja na tim lokalitetima gde su bili drugi arheolozi, došao sa prijateljima i ponuli smo tamo Čekiće, Šavcigere i na onim strukturama smo ovaj, ovaj, gledali iščukali. i iščukali i našli smo ovih sumpornih loptica koliko hoćeš. Ovo u prirodi nigde nastaje, ovaj, to je čist sumpor i zap, ima na internetu, ja sam snimio video, ceo izvrštaj sa iz Izrela, ti kad ga zapališ vidiš da je sumpor, da onako zaudara i onaj plavi dim i tako dalje. I onda sam ja to stavio ovde, pločice a, sa tim sumpornim a, lopticama koje sam tamo ovaj, našao kao jedan od dokaza. Ovde su se, što vidiš ovde, dokazi za Bibliju, jer Biblija je najvažniji izvor informacija, ne samo kako da živiš, znači kako da se hraniš i kako se ženiš i kako da vaspitavaš porodicu i najbolji izvor i informacije što se istorije tiče i ono što je najvažnije za nas ili jedno od najvažnijih u Bibliji imaš informacije šta će da se desi. Tako da možda se pripremiš. Ti čak i da ne čitaš Bibliju, ti vidiš u kom smeru ovo ide, da ide se u, u razumeš, u haos. Ali u Bibliji imaš opisano ovaj, i buduće događaje, zato je, zato je Biblija jako bitan izvor informacija i Ja se evo više 30 godina bavim povezinjem nauke. Da li smo mi ove dinosauruse istrebili ili... Ne, oni su izumrli, nismo ih mi istrebili. Nije... Oni su izumrli zato što su to ovaj, veliki gmizavci. Imamo dokaze da su oni postojali do pre nekih 500 godina. Oni su izumrli zato što veliki gmizavci ne mogu da existiri u današnjoj klimi. Oni mogu... Najveći gmizavci koji danas postoje to su krokodili. Razumeš, I oni, oni, oni žive na jedan specifičan način oni mogu da žive samo u toplim klijama. I onda on, on se leti sunča ko svaki gušter se sunča na polju, a noću kad padne temperatura na uđe u vodu, jer mu je u vodu, vodi topli voda, ima veći toplotni kapacitet i onda zadržava toplotu. I onda je on noću u vodi, a preko dana je na polju ili u vodi. Tako da su dinosauri su izumrali, jer se klimatski uslovi su se promenili posle potopa, I jednostavno danas nije. Danas živi samo jedan na osnovu fosilnih ostataka. Možemo da vidimo da danas živi samo 1% organizama koji su nekada živeli. Znači 99% organizama koji su nekada živeli su izumrli, razumeš? Znači, jer su se klimatski uslovi promenili na planeti Zemlji. A zašto su do, to, toliko godine izdržali dinosaurusi, pa tek pre 500 godina? Pa oni su polako izumirali. Aha. Znači, dakle potop je bio pre oko 4.500 godina, znači u periodu od 4.000 godina oni su izumirali gde su se najviše zadržali? Zadržali su se u Južnoj Americi, u onim prašumama, razumeš, onim džuglama, gde je temperatura specifična, topla, gde je bujna vegetacija, da je najbolji ambijent za razvoj života. Tu su oni ovaj, egzistirali i mi, na primjer, imamo te pronalaske, ja sam o tom imao u mojoj knjizi Nauke i problem smrti, na mom sajtu www.mirjopetović.com, tu imaju slike, Meksiko, Peru, gde su pronalazili te figurice iz perioda od pre 2000 godina. Razumeš? Pa onda u Kini iz perioda od pre 500 godina. Razumeš? Zato ti imaš u Kini one procesije kad prave ono sa onim zmajevima, sa onim dinosaurusima. Jer to je njima poznato, oni su to gledali svojim očima ovaj, do skora. Pa imamo te čupove sa slikama dinosaurusa sa raznih lokaliteta to su dinosaurosi koje su crtali ljudi jer su ih videli, nisu oni to izmišljali. A su ti dinosaurosi nešto škodili ljudima ili kako je izgledao život u vremenu kad su postali oni? Pa, bili su ogromne životinje, ali ljudi su se, znaš kako, generalno se, sve životinje beže od čoveka. Sve životinje beže od čoveka, neće tebe vuk da napadne... <clears throat> ovaj, ili zmija, zmija će te napadne ako je nagaziš, znači, ali... Tako da, tu gde dođu ljudi da žive, tu su... A životinje se, divlje zveri su se ovaj, sklanjale, oni su imali mehanizme da se obračunavaju i sa dinosaurusima, imali su dinosaurusi šta u, u onim džunglama da jedu i tako dalje. A kažete da se u <clears throat>, kontinenti na 1000 godina 6,5 cm pomere, je li tako? Ne, ne, erozija. Erozija da se dešava? Da. A zašto su kontinenti podeljeni, a kad se ono iseče, savršeno se uklapaju, znači to je bila očigledno neka celina koja se razdelila, da. zašto se razdelila? Pa piše u Bibliji, a, posle potopa je formiran samo jedan kontinent. I kad su Noe i njegova porodica izašli i ove životinje koje su bile, tu su bile samo kopne životinje, vodene životinje su mnoge preživele u vodi, kada su se kopne životinje umnožile i ljudi kada su se umnožili, na nekih 100 godina a, posle nekih 100 godina, u vreme Evera, došlo je do razdvajanja kontinenta. Znači, Bog, tvorac je razdvojao kontinente. I Ti kad pogledaš geologiju, a, popriči presek a, zemljine kore, vidiš da najdonja stena je bazalt, osnova kontinenta je granit, a ovde su ove sedimentne stene, pesak, šljunak, oranice po kojima mi hodamo. I tačno vidiš kako je taj granit klizio po bazaltu i tako su se kontinenti razdvojili. I ljudi su to znali sve do 19. veka. E onda kad je krenula eksplozija evolucionizma i da smo mi nastali od majmuna posle Francuske revolucije, onda je izmišljena ta teorija koju je dao neki ateista, neki vegener koja nema veze sa naukom i sa mozgom. Tako da je tvorac razdvojao kontinente nekih 100 godina nakon potopa a, kad su se ljudi i životinje umnožili. I onda je, onda je on razdvojao kontinente, razumeš? I zanimljivo je kako u australijskom kontinentu tu su ovi ovaj, marsupijalni sisari koji se, uh, kenguri i tako dalje, koji se ne trpe sa placentalnim sisarima, sa vukovima i ovim, mm. razumeš. I, tako je раздвоја, ta, I to je Bog tako razdvojio, razumeš. I to se, i to se, to se znalo do, do pre 150 godina, onda je krenula ova atistička priča, Wegener, kontinenti. A šta je s ovim starim mapama na kojima, to su, mislim, stare, to pre 300-400 godina, na kojima se vide neki kontinenti koji, koji danas ne postoje? Ili velika ostrava, mada to je, možda se kaže, kontinent ne znam kakva su ta ostrova i kakve su ta karte, ljudi su svašta mogu... Pa šta je sa Atlantidom? Karte? Pa Atlantida je samo neki, a, neka legenda o potopu. I Atlantida je priča o, isto kao Epo Gilgamesh. Epo Gilgamesh opisuje događaje pre potopa i šta se desio, desio se potop, samo na jedan paganski način koji je koji nije dovoljno tačan, ali ima, tačno se vidi da je da je iskopirano iz Biblije, iz biblijskog izveštaja. Tako i ta priča o Atl Atlantidi, to je priča, legenda koja, koja je dosta kontaminirana ljudskim verovajima i sujeverima vezanu za prepotopnu a, civilizaciju koja je uništena. A zašto je neko mlad duhom? Zato što se vežba. Čovek može da bude mlad telom, može da bude mlad duhom. Evo, na primjer, rađenje su studijima u jednoj knjizi sjajnoj, zove se Zakon izdravlja zdravlja i izlečenja, koju je pisao dr. Neil Nidley. Ta knjiga ima besplatno da se preuzme na sajtu zakonizdravlja.com. To je jedna knjiga koju smo preveli i objavili. Imaš studije da, koja je rađena u Americi, u Kaliforniji, da ljudi primene sedam dobrih navika u periodu od devet godina. Par desetina ljudi je ovaj, testirano i u periodu od devet godina sedam zdravih navika koga interesuje možda pročita, ove, da se ne konzumira alkohol, duvan, da se obavezno doručkuje, da se spava 7 do 9 sati i tako dalje i da se bude fizički aktivan. Sedam nekih jednostavnih stvari koje svako može da razume. U periodu od 9 godina. Ja sam tad imao 40 godina kad sam sazvao za tu knjigu. A ljudi koji su imali 40 godina, kao ja tada, onda imaš tabela, studije, rezultati, koji su tokom 9 godina upražnjali svih tih sedam navika, oni su izgledali 11 godina mlađe. I onda ja pitam, ja imam 40 godina, ali ja izgledam kao neko od 29. Kaže, izgledaš. Naprimjer, ja sad imam skoro 60 godina. Mnogi smatraju da ja nemam, še, da, da, sam, da izgledam dosta mlađe. Znaš, dobro što sam malo osedio, to zato što me žena sikira. No, to se zafarba ko povrati. Da, ko povrati, <laughs> tako je. Aj, tako da, mnogi su, znaš, ono kao, tako da ti imaš, kad ti zdravo živiš, Ti se pomladiš, ti izgledaš mlađe nego tvoji vršnjaci. Ako još koristiš neke dodatne tehnike vezano za zdravlje, kao što je, na primjer, prirodna kazmetika. Mi sad radimo jedan projekat, ovaj, to moja supruga radi vezano za prirodnu kazmetiku. Znaš koliko znači kad ti a, ove delove kože koji su ti izglaženi, pogotovo lice, a, neguješ na jedan poseban način, kad koristiš određene tonike jednostavne, pa određene kreme, razumeš? Pa hraniš svo, svoje lice, razumeš? A rekli ste da doručkujemo, a Doručak je izmišljen sredinom, mislim, 20. veka, kad su hteli da povećaju prodaju jaja, kobasica, sireva, mleka i to. I mnogi kažu da doručak nije zdrav, zato što u prirodi nije postoje doručak, ti si tek je oko ručka, recimo. Pa to ti je, to je lažna priča, isto kao što je lažna priča da su žitarice štetne jer se prskaju, da je soja štetna i je GMO, ali da jedeš meso, da jedeš čvarke i ove, o, to je zdravo to, op. Znači ti u ovom savrenom demonizovanom svetu, sve što je ispravno i dobro, to se satanizuje. A ono što možeš da vidiš kod ljudi koji žive u prirodnom ambijentu, jedna od glavnih osobina njihovih je da ide ranije da spava. Znači on oko devet ide da spava. A šta ćemo svojim na ručku? Slušaj, i on kad legne u devet da spava, Ne može on da legne da, da spava u devet, ako se on u pola devet nabuca, razumeš, najede si ovo ono. Znaš kakav je njegov ritam? On u devet legne, on se ujutru budi oko pet, četiri, pet. On je gladan kao vuk. I on ujutru doručkuje, dobro jede. I onda radi tamo do jedan, on u jedan ruča i on je sa obrocima završio. On predveč pojede jednu jabuku ili neku salatu. I on sa praznim stomakom ide da spava. Ti ne možeš da se odmoriš kad ti se uveče nabucaš, kad, se, kad ti uveče jedeš. Jer organizam treba da svari tu hranu, pa onda da ide da se odmara. Tako da je ljudski organizam dizajniran da ima jak doručak, da ima solidan ručak, i to je ona stara kineska, kinezi su drevna ovaj, civilizacija, koja pa lepo kažu, doručak pojedi sam, ručak podeli sa prijateljem, ne, večeru daj neprijatelju. I onda kad ti uđeš u taj ritam, i onda su ovi stručnjaci, ovi lažni naučnici, oni su a, taj koncept zdravog života a, nazvali autofagija. Znači ti doručkuješ, pa ručeš oko četiri, i onda ne jedeš sve do ujutru. Ali mnogi ljudi su smršali tako. Pa je, pa to, nisu smršali, nego su skinuli više kilograma. Znači, ti kad izbači svečani obrok, ideš na vreme da spavaš, ti se ujutru budiš gladan, ru dobro jedeš, to te drži, prepodne radiš, etako, ručak, i tebi večera ne treba. I ti ulazi... A čovjek, čovjek koji radi teške fizičke posle, njemu su dovoljna dva obroka ako poštoje sve zakone, ako su obroci kvalitetni, zasnovane internalnim žitaricama, semenkama i tako dalje, voću u i tako dalje. I, ovaj, I onda ti ideš sa praznim stomakom, odmoriš se, ti se budiš, ti kad legneš uveče, ja znam kad pričam s ljudima koji žive na selu, koji rade na poljoprivodu više nego ja. Naprijed, ja sad idem na spavanje, ja se već u 8 pripremam za spavanje, 9, 10 najkasnije gasni svetlo. Pa ja kad devet ugasim svetlo, legam spavam i znaš kako se odmarim, budim se ujutru 4.30, 5, pet, puna energije. Razumeš? Po mraku se budite sada. Pa da, sad se budim po mraku. Razumeš? I onda ujutru proverim mail, ovo ono, i onda ujutru obavim te neke fizičke poslove. Pošto ujutru mi najviše odgovara da radim te neke fizičke poslove, posle me, preko dana me posle mrzim, odradim te neke fizičke poslove koje imam ujutru i onda posle se bavim nekim intelektualnim poslovima. Tako da, a, to je najbolji mehanizam. A onda su oni to izmislili, to su izmislili u 20. veku. To je staro pravilo od uvek da je doručak najvažniji obrok. I to, to аспекта aspekta biohemije lako možemo da objasnimo. Znate što je još bitno? Što? Pogled na svet. Apsolutno. Ceptor Hiperlajca Miroljuba Petrovića, isti model kao što ima Milan Vidović i Novak Đoković. Stavite da vidimo kako vam stoji. Mogu ti reći da sad imam drugačiji pogled na svet. Samo malo, vratite frizuru na nazad, to je to na Italiju. Na žabarku. Da izgledam kao Michael Corleone. Pa to je to. Uh, jel imate, pogledao sam seriju ovu, kako se zove, to je nisam pogledao seriju, pogledao sam prvih četiri, pet epizoda, autoput do, do neba. Da. Uh. I stvarno je vratna serija. Baš nekako, počne čovek da veruje u čuda. Znaš šta, kad čovjek počne da živi sa Bogom, kad počne da živi na ispravan način, onda mu se dešavaju neverovatne stvari u životu. I onda on, znaš, nije to jednom, pa kaže slučajno. Nego mu se stalno dešavaju neke okolnosti, neki ljudi, neki poslovi. Razumeš, ja mislim da nije slučajno što smo se ti i ja sreli zato što imamo, ovaj, na slični smo talasnim dužinama, interesuju nas slične stvari. I onda, te, onda se dešavaju u tvom životu neverovatne stvari. I onda ti ne možeš da kažeš što je slučajno. I zato je Blaise Pascal, kad je debatovo sa teistima, on kaže, evo kaže, ako hoćete dokaz da Bog postoji, kaže, možete u tišini svoje sobe da se pomalite Bogu. I kaže, Bože, ako postojiš, eto, umešli su moj život. Probajte. I onda ljudi su krenuli da se mole da unose neke sitne korekcije u svom životu i videli su da im se dešavaju nevjerojatne stvari. I onda, ej, Miro Ljubo, znaš šta mi se desilo? Evo kad sam počeo, ja imam takih pisama, ja sam pre skupljao ta pisma, sad ne mogu da skupljam koliko ih dobijam. Razumeš? koliko je bilo tih pisama koje ja dobijem, razumeš, e, Miroljubot, kad sam se promenio, ovo promenio život, promenilo mi se kiljede stvari dobrih, ovo, va, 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 va. Tako da, ovaj, to je, dobro, ta, ta emisija je snimljena na jedan ovako zanimljiv način, ta serija je jako dobra, ali takve se stvari stvarno dešavaju u životu. Ja, bih bi, ja bi mogu da pričam o tome, ali bi to ispalo kao da pričam neki science fiction. Ajde da čujemo neke priče, onako neverovatnije da zvuče. zvuče. Pa znaš šta, ceo moj život je, od kad sam postao religiozan, ovaj, neverovatan. Ovaj, ja, mene je Bog stalo upoznao, ja sam stalo naletao na neke ljude koji su, koji su pametni od kojih sam mogao da učim. Sad neću da spomnim ta imena, ovaj ne bi želeo da da njima pravim neprijatnost i da oni pošto oni ne vole da ne vole da se eksponiraju. Uče mislite na loš primer ili dobar? Ne, ne, do, pozitivne primere. Znači uvek se nagazim na nekog koji je u nekom poslu najbolji. Na primer kad sam posto religiozan, ovaj naletim na čoveka koji je ekspert za povezivanje nauke i i i Biblije. I to je meni bio izvor informacija neverovatan. Znači nevero, ja sam tu skidao njega. I onda sam preko njega sazvao posle kad sam od njega saznao šta mi je to, posle sam ja to proširio još, onda sam se povezao sa Amerikancima, jer oni su tamo i glavni izvor informacije. I onda sam od njih dobio literaturu koju sam ja ovde prevodio. Pa onda ovde kad su mi, onda ovaj, pazi, ja živim, ono, ne existe celo minimum, jer toliko me interesovalo sve ove stvari da sam, radim samo koliko da zaradim kintu, a da imam što više slobnog vremena da ovo sve istražujem. To je za mene bilo kod rudnik zlata da kopam, ali duhom. I onda, znaš, pazi ovo, ja živim, ono, jako skromnim uslovima. Znam ja sam bio neki stan u, u Zemunu, razumeš. I ovaj, i dođe meni čovjek jedan kao, e, Miroljube, ima neki tip, kaže, na televiziji Palma pušta, on priča nešto protiv evolucije, čita neku knjigu, ovo, ono, tad je Palma bila jedna od najgledanijih televizija. Pinki Palma su tada bile najgledanije, mislim. Aj, ja rekao, ne, ja nemam televizor, ja ne gledam televizor. Ja dođem kod drugara, jedan četvrtak uveče, da li je bilo sedam ili osam, osam uveče, Emisija Dialog. Miki Vujović. Jedan tip dva metra advokat. I onda se vidim inteligentom. To je priča, znaš, ono, ovo, ono, ono. Ja uzem, napravim jednu, jedno pismo, ubacim unutra jednu, tad su bile VHS kasete, sa neke četiri emisije o potopu, a on je pričao, on je snimao emisiju na osnovu knjige Ralph Ralf, Ralf Epersona, ovaj, o tim zaverama, zavera, ovaj, i nevidljiva ruka jednu knjigu i je on čito i na osnovu svakog pogleda pravi emisiju. Ja mu pošaljem taj, uzem taj, taj VHS i napišem jedno na cirkulovno pismo, Centar za pririnačke studije, rekao ja se bavim tim i tim, ako vas zanima, možete ovo da emitujete, imate autorska prava, da meni su dali amerikanci i emituju tako vas to zanima. Ja ostavio tamo i moj broj telefona. I ja nisam teo s njim da se sreće na čovjekima obavezu, ja ostavio tamo na portirnici. On mene ujutru zove. Kaže ja socijalno kaže gledao no onaj onaj vidi što ste što što on četiri emisije posat vremena, 4 sata gledao do 3 ujutru. Kaže onaj fenomenalno, kaže kad možemo da snimamo emisiju? Jo meni zovem na televiziju, ta dođeš na televiziju, misa na imenice, razumeš? Šere kako može kad dođeš? On ima u četvrtak, to je bio utorak. On u četvrtak ima neku zakazanu emisiju, on to otkazao. Da bi mene ja dođim kod njega, napravimo emisiju grmje emisija. Znači posle te emisije mene su ljudi na ulici ovaj On odmah kao i čoveče, daj da napravimo serial. Mi napravimo serijal, to je bio negde novembar 90. Ovaj, Mi napravimo serijal za 2017. 17. emisija na televiziji Palma. Pazite, premijera je bila petkom u osam uveče, repriza nedeljom u osam uveče. Koliko je to bilo ne, gledano? Ne. To je, znači, znači o... naj, najgledanija emisija je bila ta čudesa stvaranja i Minimax. On je doveo Minimaxa na svoju televiziju. I on se hvalio sa te dve emisije najviše. I to je nevjerovatno. Znači, ja iz, ono, iz, jedne, iz jednog malog starčića radim posao. I dolazim u medije, ono, grmi. Razumeš? Onda, ovaj, ja sam stvarno, onda ono, ovaj, nisam imao neko, ja, sam stvarno živo, ono, vrlo skromno. I tu sam ja nekim ljudima pomogao, ovaj, stvarno, da naprave neku priču. I dođe mi neki tip, ono, tu me pitao za neke par savjeta, ja mu, ja mu dao, ovaj, ja mu dao neke savjete, njemu se život promenio. Pa se oženio preko mene. Razumeš, on kao Miroljub je živim sam, ovo ono, razumeš, šta ćemo, rekao to da ja iz Trne Gore da mogla se tamo ovo ono, tad je još to moglo, sad više ne može. I, ovo, i, i, on se oženi, naš kako, oženi se super, i posao mu krene, i ovo, i ono. Pitao mene, kao šta ti misliš kao, ja sam teo da te pitam nešto, ali nema da mi zameš, ako mu. reći, kao imam tu neke pare, ali bi mogo da ostim kod tebe da mi ti to, ovaj, da mi ti to pričuvaš ja ti rekao, ja sam ti desto koleno rodbina, misli, kako smo i familija, razumeš, nismo ni familija, razumeš, prijatelji, ovo, ono, ti ja čuvam pare. Pa kaže, znaš šta, ja to u banku neću držim, kaže, ovo da ovo kradu, <laughs> ono, znaš. I on napao, razumeš, kaže, ja stvarno nešto, ako bojim se ovo pare, držim kod sve. Ja rekao, ja znaš, ja uzem te, ja uzem te pare, stajem kod mene. I mene zove čovek i da dođem u Ameriku. Ja rekao, šta ću u Americi, brate, da blame tamo. I ja, plus nemam para za aviokartu. I tu se napravi neka priča da tamo neke emisije radimo, da neke kige prodajemo. Ja nisam imao para da u Ameriku. Ja pozivim od ovih, ovaj kaže, ako ti treba nešto od ovih para, uzmi, kaže, ako ti za nešto treba. Ja pozivim te pare, kupim avionsku kartu, platio se me nešto 700 dolara. I 500 dolara sam stavio džep, ovo ostalo sam ostavio u kući. Ja sam sa tim parama što mi je čovjek mate ne utrapio, razumiješ, sam otišao prvi put u Ameriku. I tamo se upoznao sa najjačim američkim, ovaj, ovaj, jer ja sam ode prevodio knjige na engleski, sa engleskog na srpski. I tamo oni kad su amerikanci sreli, oni su oduševili koliko ja, ja na primjer prodam njihovu knjigu ovde u šest hiljada primjeraka, a oni na celu Ameriku proda dve i poljede knjiga. I oni su, su onda oni mene pozovu na univerzite da im ja pričam kako ja radim kreacionizam. Ja im ispričam, oni su oduševe. I ja sledeći put kad sam došao ponesem gusle. Pa im odguslam na engleskom. Heaven is my father's abode, he's with me in all my ways. When I leave him, he calls me back to spend with him all of my days. Na, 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 na. Oni brate, ono, jel ja, možemo da pipnemo gusle vrku? Može, oni pipnemo. A, to je bilo, znaš, onda ja održim predavanje. Ja nisam tamo išao održim predavanje, ja sam tamo išao, trebali smo neke, na, imao sam deal sa jednim turčinom, Harun Jahe, ono, znaš kakve knjige pravi taj Turčin meni slao džabe, knjige i videe, on se odušeljao kako ja radim. I ja sam stvarno, ja sam radio, znaš, ja uzem, pošljem sim televizijama DVD i kažem ovde imate 15 emisija. Imate autorska prava ako hoćete da emitujete, besplatno, ali nazad emitujete moju reklamu 30 sekundi. Ili ako nećete moju reklamu, onda svaka emisija 10 maraka da platite. Oni kaže, emitovat ćemo... Tvo... 10 maraka? 10 maraka po emisiji. Za jedno emitovanje. Aha. Ako mi tuješ 10 puta 100 evra da mi 100 maraka da mi било 15 bilo 15 emisija, svaku demituje da po jednom 150 maraka. Ako ja bi tuješ 2 puta 300 maraka. A ako ja mi tuješ moju reklamu, ima žabe. Ja, oni ne, oni kažu, kažu mi što da mi tu праве reklamu. Ja ni meni мој marketing. Em razumeš. Ovaj puštaj moj program. I ja sam tu napravio, bilo je 70 televizija na prostorima bivše Jugoslavije gde se emitovao moj program. Van Srbije, znači se... Ja sam gostovao, ja ne znam da je neko gostovao pet puta na hrvatskoj televiziji u emisiji Na rubu znanosti, gde sam pričao o kreacionizmu, kod Kreše mišak. Ja ne znam da li je Drago Plečko gostovao više puta nego ja. Na saraevskim, na najjačim saraevskim televizijama ja sam gostovao. U Srbiji, svi su znali za mene, razumeš, na televiziji Palma kad išao. To je cela Srbija ječala, razumeš. Plus, 7, Plus po Srbiji lokalne televizije, to su sve emitovale moje emisije. Ali ja sam tako, i onda ja pričam amerikancima kako ja radim, oni ne vjeruju, Oni kažu čoveče, a oni za šeksu amerikanci, oni su svi usko, on radi ovo, on radi šraf za ove naočare. On drugo ništa ne zna. Ima kad izgori sjelica, oni frka zovu hausmajstora, razumeš da oni, oni nazivu sjelicu za mene, amerikanci. Oni su totalno razvaljani, oni su svi ono usko. On radi, razumeš, staklo za ove naočare i on drugo ništa ne zna u životu da radi. I vali. Onda čovek, razumeš, multidisciplinarno sve zna da radi. I onda tu se navrda, onda ja dođem Ja došao u Ameriku totalno drugim poslom. Ja imam 500 dolara u džepu i poratnu kartu. I došao sam kod jednog prijatelja, kod njega, razumeš, na jasle, na spavanje i na hranu. I o, ja sam njemu rekao, rekao, brate, ne, ja para, nisam njemu rekao da imam ja ovamo u šteku nekih 10.000 evra što mi je ovaj dao da mu ja čuvam. I, rekao, imam kartu i imam, imam 500 dolara, nemam više, to čoveku treba da vratim. Razumiješ? Posle pa sam mu to sve vratio, naravno. I, ovaj, i Ja došao tamo, te knjige su stvarno vrhunske, to što rade taj Turčin Harun Jahe, te su vrhunske, to u Americi nema. Kaže, brato, da ćemo napravimo posao ovo, ono što ti radiš, super. Ja došao, ja sam došao u četvrtak slete u San Francisco, došao kod drugara u Sacramento, u četvrtak njega zove svešnik jedne crkve, kao, gde si, šta ima, e, a tu, a, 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 a Ja da, došao i Miroljev on tu, ovaj, se kreacionizmom. A ba, bavi se kreacionizmom, kaže, pa ili teo dođe sad za vikend da drži predavanje kod nas u crkvu? Hoće da drži predavanje u crkvi? Pa ako može. A ja uvek nosim sa sobom eksterni hard disk sa ovim slajdovima, ovo za svaki slučaj. Nikad se ne zove da će negde da me pozovu. Pa može. Ja kad sam održao to prvo predavanje, brate. Kad su oni videli. Oni se pomamili. Ja sam svaki sledeći vikend bio zauzet za predavanje. Oni se po... Ja nisam znao kako je ono znanje tamo. Ja došao da njima držim predavanje o kreacionizmu, oni, to je meka kreacionizma, razumeš, Amerika. I dođe jedan tip, ja držim predavanje, najveće čudo prirode kanjon Kolorado. Ja I objaš, dokaze, fosili, stene, ukršteni slojevi, palačinke, diskordancije, ovo, ono, razumeš. Dođe meni jedan lik, kaže, Miruljiva, ja volim da idem po, po prirodi, ali ja to ništa ne razumijem, te planine i ovo hoćeš ti kaže da odemo mi jednu turu, da me ti povedeš, ja ću sve da platim i ovo i ono, razumeš da ovih hotel sve, da ti to meni malo objasniš. Neki miran čovjek, neki ću ovako, ništa ne progovaro. Ja ako može. I zapucao mi, četiri dana odemo mi obiđevo. Zajeo nacionalni park, bra, a ja, te, li, ja tamo nikad nisam bio, ali znam iz literature. I znam tačno na šta ću da najđem. Plus što u Americi sve su ono, dođeš u nacionalni park, on ti da kartu, da ti sve opis, parking, visitor center, sve, znaš ono, Milina. Nema ovde ovaj ko kad ideš na uvac, moraš da angažuješ, da prvo ne možeš da nađeš vodiča, to odvede na uvac. Nema putokaza, nema ništa. Mi imamo lepše nacionalne parkove i lokalitete nego amerikanci. Ali kod nas je to ne, kod nas, razumeš, nema, nema interesa da se u to ulaže, nema politički koristi. U turizam, iako bi cela Srbija mogla živi od turizma. I odvedem ja njega, vrate, odemo mi. Zion nacionalni park, Bryce, i, Dead Valley, Dolina smrti u Kaliforniji i Grand Canyon, veliki kanjon. Kanikolare. Jeste, jeste tu, tu postali turistički vodič na neko vreme. Tako je. I slušao, I odvedemo ja njega četiri dana. Obiđemo mi te lokalitete. Pošto je u Sakramenta da se voziš tamo do, do, jut, do Jute, ima bato da guslaš prvog. Znaš koliko, 7 satija se voziš. Vratili se mi kući u Sakramento. Prođe 7 dana. Žena od tog momka kog sam ja vodio. Kaže ona meni, Miro Miroljube, šta si to uradio s mojim mužem? Ja rekao, šta sam uradio? Pa kaže, ne može se živi od njega, brate, on tamo slika ovo, ko dođe u kuću, on samo priča Kanjon Kolorado, Kanjon Kolorado, zajem, brajz, brate, na glavu se popeo svima, dođu gosti u kuću, on odmah pali video, tamo pušta, brate, promenio on drugi čovjek, brate, drugi čovjek, promenio se totalno. A on čutlje ovako mirati. I sad ovi videli, razumeš, ovo ne, on ne, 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 ne zatvara usta. On priča, brate, non stop, samo priča ono što je vidio. On zapalio se. Kaže, e, kaže, hoćeš da vodiš i nas? Rako, može. sledeći put tri automobila. Svi se napodili, razumeš, ono, 15 ljudi. Idemo mi tura, bam, razumeš. A, ono, samo, a? Ma ne, ja, ja nisam tražio honorar tu, ja ono, razumeš. Ovaj... Mene, nije, mene, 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 mene kad, kad vidim kako se ljudi oduševi. Onda ja, ja svima pričam kakve su to implikacije ovo I onda me zovu neku najelitniju ovaj, crkvu u Americi, da, u Kaliforniji, u Sakramentu, da im držim predavanje. I ovi Amerikanci organizovali taj dan, popodne, odkazali časove da, do, da deca dođu, ko dođe na moje predavanje, dobija ocenu više. Pa vi osvojili Ameriku tamo. Ma slušao, slušao. I ovaj... I dođem ja, vrate, ono, deca, ali daš velika crkva, ono, naš Amerikanci. Ja njima održim dva predavanja o ovim stenama u granitu, ovaj, nalazi ovaj, Roberta Gentrija i Kanju Kolorado. I ja, ja kažem, reko, planiramo reko, da organizujemo neke ture gde će da se obilaze Kanju Kolorado i ovi drugi nacionalni parkovi. Izašao ja, završilo se predavanje, oni posle drugog predavanja se upisuju i ostavili, ja nisam to rekao, oni tamo uzeli papire i ostavili, preko 300 ljudi je ostavilo svoj e-mail i telefon, kad budu bile ture da ih zovem da ih ja vodim. Ja nisam ošte tražio, koliko su se oni zapalili. I meni dođe jedan prijatelj iz Kalifornije i kaže, Mirljube, kaže, ovaki predavači kao ti, za veče u Americi, uzimaju 500.000 dolara. Ja rekao, daj vremena da ne zafrkaš. Kaže, daj dođi ko meni. Zalim kao njegov ono šoko, tip, u biznisu, ima milione, zna, zna posud, nije neki šunjevac da priča lovačke priče. Rekao je ulovio, znači ima da ima neki dvorac živi, on došli, mi kod njega kuća, on neki televizor 5 metara dijagonala, znači mi se uvalili tamo neku fotelju preko puta na zidu. Pa li on kaže: "Gleo, pusti mi nekog Beni Hina, neki Padovičar, brate. Motivacioni govornik. Košarkaška dvorana, brate, 30.000 ljudi." Kaže: "Gledao. Kaže: sam sad na internet pa pogledaj", kaže njegov schedule narni godinu dana. Njegov redos ovaj spisak gde on drži. On ima svaki sedmic ima predavanje. Najjeftinija karta 50 dolara. Ovo što on priča, ovo, brate, Wikivaus, brate, ono priča na subo, nema ni slajdove, nema ništa. Ja puštam slajdove, videoklipove, ovo, ono, razumeš, ono, koje MMA spektakle, razumeš, ono. Jedno što nema muzika. Mogu sam i muziku Dubocim da napravim, da bude ono, razumeš, ko opera. Ko se ono vidi, brate, kaže, vidi, bato, Tebi fale sa ovo dve stvari, da napišeš knjigu, ako hoćeš u Americi da budeš tata, fale ti dve stvari, da napišeš knjigu i da uradiš doktorat. Ja, brate, ajde ovu knjigu to i da napišem, to mogu. A nemoj doktorat, brate, evo radio opet u debilanu, a ja sam napustio debilanu bio, fakultet sam bio, da to blejanje. A onda kad sam počeo da se bavim, ne možeš jedno da nastupaš ako nemaš neki digri, razumeš, nisi kompetentan. I onda sam ja ovaj, krenuo da zavr... vratio se na fakultet, upisao geologiju, jer geologija ne... Koliko ste najb... godina tad imali? Ja kad sam upisao fakultet, imao, e, imao ima sam 29 godina. 28 i 29, skoro 29 godina, a fakultet sam napustio ranije. Ovaj, prvi elektrotehnički oblejanje. ja upišem geologiju, jer je geologija, smer paleontologija, najbitnija za Bibliju i za dokazivanje ovoga. To je, tu kad ih na geologiju dočekam, tu ih kidam, vrati. I da se vratimo na Ameriku, doktorat. I, ome, I ja. ja sam tu uradio osnovne studije, I krenuo sam na magistarske studije i to su mi zabrane, posle tih emisija na, na, na Palmi kod Mikija Vojevića, oni mi zabrane, protiv zakonito, brate, mi zabrane da, da, da trebao sam samo da brani magistarsku tezu, oni mi zabrane. I meni kaže dekan fakulteta, to je bilo posle 5. oktobera kad su obrli Slobu. Dok je Sloba bio na vlasti, niko nije smeo da me dire. Sloba je bio mnogo ozbiljniji nego, nego ove ovaj smali. Čim se promenila vlast 5. oktobra, meni su odmah u, u, u novembru zabranili da radi mag, e, magistarski da, brani branim magistarski rad. Protiv zakonito. Iako sam čak, pla, ja sam plaćao, jer sam imao, ja sam prvi završio generaciju, ali sam imao prosjek 8.06. A oni su na budžet stavili neke studente koji su imali veći prosjek od mene, a studirali osnovne studije 10 godina. Pazi koja kriteriologija. I ja magistarski nisam ni završio. Treba samo da branim magistarski. Ma ja, mene pa, je ono spoj, rekao, dobro, vrate, da više ne moram nije da debilanu, da razumiješ. I on meni kaže, treba, kaže, treba napišeš knjigu i da uradiš doktorat. Kaže, ako nemaš PhD, ti u Americi ne možeš, znaš, Ta, ova tri slova su ti jako bitna. I tu Bog opet udesi, zvoni meni telefon, halo, excuse me, neki engleski, ono, Tarzan English, ne, ne razujem, ne, pola ne razujem, kao, zovem iz Rumunije, nama su vaš broj telefona dali ovi iz Amerike, iz Institute for Creation Research, da, da vi radite Creation Science, bla, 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 evo, kaže, danas je, kaže, krenuo predstavnik našeg udruženja, iz Rumunije, krenuo je vozom za Beograd, bit će tamo negde u pola četiri popodne. Oni me zovu negde bilo dva. Ja ono, odim ja na željeničku stanicu, brate. Kako ja sad njega da prepoznam? Ja došao, taj, taj voz, do, ja došao u pola četiri, taj voz došao pre sati po vremena. Vidimo, ono tamo piše pre sati po vremena, došao iz Bukurešta. Rekao, gde sad ja ovog da dađem? Izađe vam ovaj veliki plato. Stoji neki, brate, ko iz 19. veka neki onaj krombi kaput drži ovako dve kese neke ono zove kako Matija Bečković izgleda a, ne znam kako da ti kako da ti ga opišem ja rekao mora da je ovaj brat ja priđem njemu na engleskom nešto se obratim Če on fači, kao da. yes je yes, da da yes rekao do you speak english kaže no parle vous francais on zna francuski a ja ne zna francuski brat pisao, to je bilo, znači ne možemo da se sporazumemo. Ja ne znam francuski, ne znam rumunski, on ne zna srpski, ne zna engleski. Pa samo ste glasnije govorili i onda da smo tu nešto to. pantomima, ovo, ono. On meni dono neka vina, umotao na novine, čuveno neko rumunsko vino, sa ja njemu neću kažem ja ne pijem alkohol. Zreko fala, fala. I mi tu napravimo neku priču. Ja se s njim upoznam i dobijem njegov kontakt. Alo, ono došo on meni ovako izla neozbilno, razumeš? Ta sad s njim da komuniciram, brate, ovo ono. I ovaj, i, ovi, a ovi Amerikanci su se oduševili kako ja radim kreacionizam. I su oni, ovaj, kako se zove, želili da ovde se, ovaj, te neke, neke njihove knjige objavljuju, ja sam objavljivo na srpskom jeziku. Ali oni su hteli da pomognu da se objavi i na drugim jezicima. Jer ovde niko ne radi kreacionizam u Evropi. Te dokazivanje nauke i Biblije. I onda sam ja radio, organizovao prevod na rumunski. Pa na albanski, pa na slovenački, pa na, na, na 15 jezika sam ja obradio ovaj, te neke kreacionističke knjige i, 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 jedna od njih je bila na Rumunskom. I kad sam ja radio na Rumunskom, ovo ovaj je mi dao tamo neki njihov flyer, nešto fotokopirano ovaj, na nekoj lošoj fotokopir mašini. Ima tamo neke neka adresa, neki naš. I ja po ovaj jedan primjer knjige pošaljem ja njima, ovim rumunima. Rekao, evo ja imao knjigo, pa čisto evo da vam se nađe, na knjiga na Rumunskom. Kad su oni dobili knjigu, brate, zove ovaj Op, ali on ne priča, pošto on ne zna iglesi, nego njegava neka sekretarica. Kao, znate šta, ovaj gospodin oće da organizujete ove udruženje, promociju vaš, ove knjige u Rumuniji. Oni će da plate sve troške ovo, ono. Ja zovem ovog jednog mog prevodjaca iz Šapca, jednog Rumuna. Rekao, brate, hoćeš da idemo, rekao, platit, platit, ću, ti sve troškove, ovo, Ma kaže, hoću, brate, a on znaš religijaz. A ja nemam auto. Ma kaže, idemo mojim autom, kaže on. I zapucamo ja i taj prevodijac s njegovim autom i zapucam u Rumuniju. I dolazi ovaj, taj lik što sam ga srela u željskoj stavici. On nama obezbedio tamo neki smeštaj negde u nekom radničkom naselju, ali sve toplo, razumeš. Kao šta volite da jedete? Mi kao ne jedemo meso, ono, ako može biljno, znaš, ono tamo neki vegeta... A u Rumuniji imaju ovi vegetarijanski kobaje, ovo, on sve naš kako gostoprinstvo, top. I sad dok smo se mi vozili kolima, ja pričam sa njima, ali ovaj prevodi. I kad je on čuo da su meni zabranili magistarski rad u Srbiji, znaš koliko smo se vozili tamo do one, one, tamo do Ploještija, brate, to je bilo 5-6 sati, ono, šta je, ono zima neka. Zabranili ti da braniš magistarski rad, a ovaj vozač prevodi se. Pa kaže, mi imamo naših čoveka, kaže, na, na univerzitetu u Jašiju, kaže. Ja ću s njim da te poveže. Da ti tamo završiš studiju meni ovaj Amerikac, ovaj moj prijatelj iz Amerike rekao, kaže, brate, treba da ja doktorat da radim u Srbiji, ne mogu da radim doktorat, ovdje mi ne daju da branim doktorat. Ovi je evolucionista, ovi banditi. Do Smalije uzjehale. I on, ovaj, i on me da kontakt to iz, iz Rumunije, to prvo. On tamo je jak, jak igrač. Na katedri za filozofiju. I ja njega kontaktiram. Baja, prva liga. I ja s njim uspostavim kontakt. On kaže, brate, ti dođeš kod mene, kaže da radiš, kaže, studije. Kaže, dok si stigao, ja mu pokušam sve, pa kaže, znaš šta ti bi mogao, kaže, pošto si magistarski već skoro završio, da položiš neke diferencijalne ispite i da odmah ideš na doktorat. Kao jedino da radiš, reko, pa mogu da radim doktorat kod tebe, neću da radim kod ovih indijanaca, ovih evolucionista. Kaže, može, kaže, ako ćeš radiš iz filozofije. Reko, može povezivanje nauke i religije. Kaže, to je bilo top. I ja, brate, uradim doktorat. Pazi, koja kombinacija preko ovog, razumeš, ovog sakrombika putom iz 19. veka, znaš koja kombinacija? Ja išao u Jaši i tamo, polo, kad sam tamo došao, može na engleskom, ovi i profesori tamo znaju engleski, idu na kongrese te ovo. Ja na engleskom sam polago, ja doktoriram, još mi on organizuje, znaš, došao čovjek iz Srbije, to je ko došao iz Amerike. Ja sam imao u komisiji dva akademika, vato. Prava. Dva akademika Rus, Rumunske akademije nauka. Da meni budu u komisiji. Bio moj mentor i dva akademika. I ja doktoriram sa cum laude, sa pohvalama, bato. to. Znači, oni su se oduševili. Ode, ode me pliju po Srbik, da sam kvazi akademike, ovi uličari, I, I to je to je tako čudo bilo, razumiješ? I ja se ja im rekao, brate, evo, zahvali. A pazi ovo, ja, treba, ja sam trebao nešto sitno da platim. I slušaj ovo, ja, ja kad sam tu došao, on meni, ja mu posao sve papire i on kaže, a, vidi, a, trebaš da, a pošto si prošao prijemni ispit ne, oj ovaj, trebaš da trebaš da se upišeš sis, fakultet je sve odobrio treba da se upišeš i tu kad na upisu treba da ovaj, da položiš taj diferencijalni ispit jedan i upisnica treba da da platiš a, a, 700 dolara pa 700 dolara ja kažem vaki važi i to je bio oktobar 2006 čini mi se I ja nemam 700 dolara, brate. I ja sad čekam da sku... Ja nemam pare. I prođe godinu dana, dolazi... Dolazi... A, se, dolazi u stvari, ne, septembar je bio. To je bio 6. septembar. I ja na sajmu knjiga, brate. Ok, ne, ne, pardon, izvinjam se. To je bio novembar, 6. novembar je bio. Kad sam ja, kad je, on, kad je fakultet meni odobrio doktorat. Ja, do, ja imam godinu dana da odem tamo da se upišem. Inače mi to se više ne važi. Ja kraj oktobra, da li kraj, da, kraj oktobra, sajam kiga u Beogradu, ja, brate, nemam para. I mene zove ovo iz Amerike, kaže, ovo prijatelj, koliko sam bio, kaže, brate, ali ima, kao, pa šta je bilo sa doktoratom? on rekao, brate, nemam para, pravo ti kažem, iskreno. A ja sve odmah, rekao, evo, radim, treba da odem. A on, znaš, on me isto frosira. Reko nemam, i ono dolazi, dolazi oktobar, ja kažem, brate, iskreno ti kažem, nemam para. Nemam 700 dolara, brate, da platim tamo. A nemam ni, ni, nemam ni do tamo. Mislim, vozom nije to nešto, je, treba mi 100 evra za voz do tamo. Nemam, brate, nemam. Ja stvarno živim u negdje sa Ja, brate, kako nemaš? A on taj dečko religiozan stvarno... Kaže, dolazim ja sad u Srbiju, aj kaže, vidimo se na sajmu knjiga. I on dolazi na sajma knjiga. I ovaj... Ja na štandu tamo i on meni kaže... A ono ima još... Ono još deset dana deadline ističe ovo. Ja kažem... I on meni dolazi i kaže, brate, ja sam tamo kod mene, kaže, angažovao ljude, kaže, skupio sam 700 dolara. Kaže, nemam više, nemam ovo za put. ja mu rekao, treba mi bar 900 dolara, razumeš, i za vozi tamo hotel, razumeš. Da I za, da pojedem nešto, razumeš. Kaže, ja skupio sam 700 dolara, nemam više, brate. Ja pozove majku, a majka penzionerka. Rekao, vidi, rekao, treba, a moja majka ono za školu, fakultet. Rekao, treba da idem da radim doktorat, fali mi je, da imaš ti ne, u šteku možda, a ja ne volim majke da pozajem, uvek sam ja njoj davalo ovo, razumeš. Reko, treba mi 200 dolara, treba mi 200 dolara, ili imaš, kaže. I on si jedan za tebe, samo reci, ako ti treba iš, ja da medim pošalj autobusom 200 evra. I ja, brate, zapucam za Rumuniju i upišem se na, i, <laughs> i upišem se na doktorske studije i završim doktorske. Mislim, to je bilo, znaš, kakih, od sad ukratko ti pričam. I ja završim, razumeš, sa, sa dva akademika, sa ovo, razumeš. I, mislim, jedu posle stvari da ti pričam šta mi se desilo i... A postali ste poznati to krajem 90-ih po početkom 2000- tih i onda neke 2014-e posle pod March Battle. Da 2017. Se 17. da, to je 2017. Onda ste postali mega popularni. Da, da. Znali su ljudi pre toga za mene? Razumeš, sam ja gostovao u Srbiji i nisam imao pristup posle 5. oktobra. Nisam imao pristup. A ovaj znači ja to 17 godina ja nisam imao pristup televizijama u Srbiji od 2000 do 2017. A onda posle kad je to bilo pod mač bako, onda me zvao Milomir Marić na Happy, prvi me zvao i uglavnom sam kod njega gostovao i do ove druge televizije. Ali sam bio jako gostovao, jako sam bio prisutan na hrvatskim televizijama. Na, hrvatskoj televiziji najjačio sam... Znači, Hrvati imaju više razumevanja. Ne na bosanskim, u Sarajevu, znaš kako sam u Sarajevu bio dočekan, da brate. To je stvarno gostoprinstvo, ne mogu ti... Na federalnoj televiziji, televizija Sarajevo, to je gostoljubivost bila i, i ono i profesionalizam, znaš kako, brate, ja ovde kad gostem po televizirom, ovi neće da platim, mislim, ja imi ništa ne tražim, nisam ja ni ovima tražim. Ovi Sarajeva kaže, brate, kupil, kupljena ti avionska karta, čekate Holiday Inn, hoteli još mi daju honorar, ja im ništa ne tražim. Oni plate avion tamo, nazad čeka me taksi na, na aerodromu, vode me u Holiday Inn, najbolji hotel, Znači, još me, ne znam, daje, ne znam koliko je bilo, ono, daje mi, ne znam, 300 maraka, 150 evra kao honorar, nek, tako neka lova, nešto. Još me časte. U Hrvatskoj isto je bilo, ono, plaćaju sve troške, samo dobiješ za mesec dana, pošto tamo imaju neku državnu televiziju. Ovdje u Sarajevu, odmah te čašće avion, sve. Mislim, Sarajlije su top što se toga tiče. A ovde kod nas, ovaj... Neću sad ovde ovaj da kažem ko je ima jedan koji je jedini plaća, a ovi ovaj drugi... Ali ne želim se, ja nikad nisam ništa ni tražio, razumiješ, ja sam koristio medije da ja promovišem zdravu priču, ali to je to... Pazi, iz... ja koji živim negdje, ja sam mogu da radim biznis da pravim pare. Ali onda da bi mogu ovim stvarima da se bavim. Ja mogu i sada da pravim lovu i ovo ono. Ali onda da bi mogu da se bavim ovim stvarima. Zato ja, moj, moj život je da živim, na, da imam, da živim na egzistacijalnom minimumu i da imam vremena za lovu, za, za ovoga, za ovoga. razumeš Zove me Aleksandar Dikić. On je najbolji voditelj sa njim za priču. Teša, teša, isto top voditelj. I onda ja sam uvek spreman ko zapeta puška, zove me Dikić, zove me Teša. U pola dana, u pola noći ja sam za njih uvek spreman. Razumeš? Ja palim kola, idem za Zrenjanin, 5 sati se vozim, ali će mi se da grmi, razumeš? Jer Aleksandar Dikić je voditelj, top! A zanimljivo je čak i oni koji vas ne vole, kada ste na televiziji, neki drugi gosti da su tu, će da vas gledaju. Zanima ih šta ćete reći, iako vas ne vole. Vidi, ja neću time da se bavim. Ja radim moj posao, koji mi je Bog dao... Neočigledno da ima nešto tu, neka istina koja je njih kopka. Pa pazi, ovo što ja pričam, to ne priča niko. Niko, mislim, nažalost. Niko se ne bavi ovim stvarima. Niko se ne bavi pametnim stvarima. Meni je žao to što, ja, to što sam ja najbolji u nečemu. To uopšte nije kompliment. Jer se niko, niko tim stvarima ne bavi. To je kao kad sam ja pričao sa Milosom Samarđićem o istoriji drugog svetskog rata. I on kaže, Miroljube, ja sam najbolji, ali kaže, niko se ovim ne bavi. Kakav je ti to kompliment? Sam ja najbolji istoričar drugog svetskog rata. Razumeš? Tako da, ovaj... E... Tako da, ljudi se ne bavaju pametnim stvarima i onda ti kad uzmeš da se malo baviš nekim pametnim stvarima, ti odmah iskočiš, razumeš, ljud, ovaj, isprovociraš ljude i tako dalje. Ljudima je mozak u alfa režimu i oni veruju medijima i oni se drže te satanske a, filozofije koja kaže ne smeš da veruješ svojim očima i svojim ušima. Moraš da veruješ stručnjacima. I ljudi su naučeni da veruju stručnjacima, da ne misle svojom glavom. I to je katastrofa. I zato mi imamo raspad sistema. Zato čovečanstvo propada. Jer ljudi neće da uključe mozak. Ljudi su kao stoka koja se vodi na klanje, kao što piše u Bibliji. Znači, najvažnija stvar da preuzmiš odgovorno za svoj život. Da uključiš mozak. Da veruješ svojim očima i svojim ušima. Ne da veruješ stručnicima, jer to su sve plaćene ubice. To su sve ispravni mozgovi. Mogu bi da ti pričam tri dana, jedno ću ima se bajim. Ti pričam o iskustva na fakultetu i ovo i ovo. Upo, se mi još. Tako da, to je sve šuplja priča. Uključite ljudi mozak, preuzmite odgovorno za svoj život, uživajte u lepim stvarima obavezno gledate YouTube kanal koji vodi Vova Lučić, da naučite nešto pametno, Cepter, ako nosite Cepter na oče, odmah će vam se otvoriti, vidjet ćete nešto što ne vidite lako. znači Cepter, super, neo, ja kad sam ovo. I moraju da lajkuju. I morate da lajkuju da subscribe-ujete, znači, znači najmanje 20.000 subscribera do sledeće emisije, inače... Bože zdravlje.